Dame i gospodo, dobar dan. Otvaram 10. sednicu Odbora za odbranu i unutrašnje poslove Narodne skupštine. Konstatujem da je u sali prisutno 12 članova, odnosno zamenika odsutnih članova odbora i da imamo kvorum za odlučivanje. Na početku želim da pozdravim goste iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Sa nama su danas Vladimir Rebić, direktor policije, Katarina Tomašević, pomoćnik ministra, načelnik sektora za ljudske resurse i šef kabineta ministra i Milica Ćatić, vršilac dužnosti sekretara ministarstva. Očekujemo po završetku sednice vlade da nam se ministar Stefanović pridruži na drugoj tački dnevnog reda koja je vrlo važna, naravno, kao i ceo dnevni red, ali u svakom slučaju bilo bi nezgodno da razmatramo informaciju o radu MUP-a bez prisustva ministra, barem je takva bila praksa do sada. Dakle, za ovu sednicu dnevnog reda, za ovu sednicu sam predložila sledeći dnevni red. Tačka 1. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije i Republike Grčke o međusobnom priznavanju vozačkih dozvola koje je podnela vlada. Tačka 2. Razmatranje informacije o radu Ministarstva unutrašnjih poslova za period jul-septembar 2017. Tačka 3. Razno. Otvaram diskusiju o ovako predloženom dnevnom redu. Ima li predloga za izmenu ili dopunu? Ne. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je sa 10 glasova za, 2 člana odbora nisu glasali, usvojen predloženi dnevni red. Pre prelaska na rad po dnevnom redu, u prilici smo da se izjasnimo o zapisnicima 7., 8. i 9. sednice odbora. Zapisnici su članovima i zamenicima članova odbora dostavljeni elektronskom poštom u saziv sednice, dok su članovima odbora u ponedeljak dostavljeni u pismenom obliku po poslaničkim grupama. Ima li primedbi na tekst zapisnika 7. sednice odbora, održane 13. septembra 2017. Ne. Stavljam na glasanje usvajanje zapisnika. Molim vas da se izjasnite. Dobar dan. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za, 3 člana odbora nisu glasala, usvojen zapisnik 7. sednice u predloženom tekstu. Ima li primedbi na tekst zapisnika 8. sednice odbora, održane 9. novembra 2017. Ne, stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je glasalo 9 članova odbora, 3 člana odbora nisu glasali i konstatujem da je usvojen zapisnik 8. sednice. Ima li primedbi na tekst zapisnika 9. sednice odbora održane 4. decembra 2017. Ne. Stavljam na glasanje usvajanje zapisnika. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Hteli ste nešto u vezi zapisnika? Dobro, videla sam vas pre nego što sam otvorila glasanje. Ja ću sad samo da zaključim ovo glasanje pa ću vam dati reč. 9 članova odbora je glasalo za, 3 nisu glasalo. Usvojen je zapisnik 9. sednice u predloženom tekstu, ali ćemo mimo pravila da gospodinu damo reč. Borisav Kovačević, izvolite. Hvala lepo. Ja nisam imao konkretnu primedbu na ovaj zapisnik, ali sam hteo da predložim nešto za u buduće. Pratite ova 3 zapisnika, pa ćete videti da imate mnogo stvari koje idu u onom zaključnom delu. Taj i taj je inicirao to i to, i dalje se ništa ne zna. Bilo je mišljenja takvih i takvih, i dalje ništa. Predlažem da u buduće, to vi procenite, predsednice, kad pojedinac pokrene neko kardinalno pitanje, značajno pitanje, hajte da kao odbor oko toga se izjasnimo i da u zapisnik ulazi, odnosno da zaključimo da je to, dakle, ne moje pojedinačno mišljenje ili bilo čije, nego da je odbor zauzeo stav oko toga i rekao da to treba tako i tako raditi. Mislim
da bi to pomoglo i ministarstvu u radu, ako uvažava, pomoglo bi kod izrade ovih materijala, a mi bismo kao odbor bili mnogo efikasniji i mogli da se vraćamo u onom delu svog rada kada nešto zaključujemo, da vidimo da li smo uradili i tako dalje i da li je to ispoštovano. Mislim da bismo dobili jedan kvalitet plus u radu, pogotovo u tom zaključnom delu. Hvala. Hvala na ovoj primedbi. Razgovarat ćemo svakako i u buduće kako bismo ovo mogli da konkretizujemo, vaš predlog, hvala. Sada prelazimo na rad po dnevnom redu. Pre nego što pređemo na rad, da poželim dobrodošlicu ministru Nebojši Stefanoviću i očekujemo vas tokom druge tačke dnevnog reda. Naravno, ako bude bilo potrebe i tokom prve tačke da intervenišete. Prva tačka dnevnog reda je razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije i Republike Grčke o međusobnom priznavanju dozvola i dajem reč gospođi Milici Ćatić, koja je vršilac dužnosti sekretara ministarstva radi iznošenja uvodnih informacija o predlogu zakona, odnosno o potpisanom sporazumu. Izvolite, gospođa Ćatić. Zahvaljujem se. Poštovana predsednice, poštovani narodni poslanici, poštovani ministre, dame i gospodo, sporazum između Republike Srbije i Republike Grčke o međusobnom priznavanju vozačkih dozvola potpisan je 13. jula 2017. godine u Solunu. Ovim sporazumom se našim državljanima koji imaju prebivalište u Republici Grčkoj omogućava zamena važeće vozačke dozvole Republike Srbije za grčku vozačku dozvolu za sve kategorije vozila, bez obaveze prethodnog polaganja teorijskog i praktičnog dela vozačkog ispita. Ista privilegija garantovana je grčkim državljanima uz poštovanje principa reciprociteta. Cilj potvrđivanja ovog sporazuma je njegovo inkorporiranje u naš pravni sistem, čime se omogućava njegova puna primjena. Rešavanje pitanja sticanja vozačke dozvole Republike Grčke za naše državljane bez obaveze prethodnog polaganja vozačkog ispita prema grčkim propisima predstavlja rešavanje jednog od bitnih životnih pitanja naših državljana sa prebivalištem u Republici Grčkoj, a naročito za profesionalne vozače i ona lica kojima je upravljanje motornim vozilom jedan od osnovnih uslova za obavljanje profesije, odnosno delatnosti. Primena ovog sporazuma takođe će uticati na dodatno unapređenje prijateljskih odnosa sa Republikom Grčkom, budući da već negujemo dobru saradnju sa navedenom zemljom u oblasti borbe protiv kriminaliteta, a naročito u borbi protiv organizovanog kriminala, u oblasti vanrednih situacija, a prisutni su i naši policijski službenici na makedonsko-grčkoj granici za praćenje stanja na granici u uslovima pojačanog priliva migranata, pretežno sa Bliskog istoka koji prelaze teritoriju naše zemlje kako bi stigli u Evropsku uniju. Svega navedenog, predlažem da podržite predlog ovog sporazuma i da za isti glasate. Ukoliko imate dodatnih pitanja, stojimo na raspolaganju. Zahvaljujem se. Hvala, gospođo Ćatić. Otvaram diskusiju. Da li se neko od narodnih poslanika javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju. Prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje prihvatanje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije i Republike Grčke o međusobnom priznavanju vozačkih dozvola i molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 12 glasova za odbor odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati ovaj predlog zakona. Predlažem da za izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine po ovom predlogu zakona odredimo Mariju Obradović, predsednicu odbora. Imali primedbi na ovaj predlog? Ukoliko ne, stavljam na glasanje predlog za određivanje izvestioca odbora. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 10 glasova za, 2 člana odbora nisu glasala. Za izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine određena Marija Obradović, predsednica odbora. Zaključujem rad po prvoj tački dnevnog reda. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, razmatranje informacije o radu Ministarstva unutrašnjih poslova za period jul-septembar 2017. Želim na početku da podsjetim da je podnošenje tromesečnih informacija o radu Ministarstva obaveza ministara iz člana 229 Poslovnika Narodne skupštine, kojim je propisano da pitanja ministru o podnetoj informaciji mogu da postavljaju članovi odbora,
odbora, kao i ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe koja nema člana u odboru, s tim da ovlašćeni predstavnik može da postavi pitanje tek pošto budu iscrpljena pitanja članova odbora. Sada dajem reč ministru unutrašnjih poslova, doktoru Nebojši Stefanoviću, radi uvodnog predstavljanja podnete informacije, odnosno rada Ministarstva unutrašnjih poslova u trećem kvartalu ove godine. Gospodine Stefanoviću, izvolite. Hvala. Dobar dan svima, poštovanje članovim odbora i drugim narodnim poslanicima, naravno kolegama koji su prisutne. I želeo bih da kažem da smo u metodologiji izrade ovog izveštaja koristili sugestije koje su nam davali narodni poslanici članovi ovog odbora, dakle, na osnovu iskustva i onih drugih izveštaja koje smo imali iz prethodnog perioda i mislim da smo u načinu prezentovanja naših rezultata i, da kažem, neke vrste preciznosti postigli određeni napredak. Nadam se da vam je to bilo korisno i otvoreni smo dalje, naravno, i za dalje sugestije koliko je potrebno da još nešto izmenimo u tom smislu. U prethodnom periodu možemo kažemo da je prethodni ovaj izveštajni period, dakle od jula do septembra tekuće godine, obeležio dalji pad kriminaliteta u Republici Srbiji i ja ću predstaviti rezultate ministarstva s tim što ćemo početi od policije, dakle od ovih rezultata policije koje, da kažem, u svim linijama rade. Što se tiče krijumčarenja i trgovine drogom, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u ovom periodu oduzeli su u 2740 zaplena više od tone droge, dakle 1077 kg i 66.637 komada, naravno radi se o sintetičkoj proizvedenoj drogi. Povećeno je, mi smo dali u tabelama šta je struktura zaplenjenih narkotika u ovom izveštenom periodu. Takođe je povećano otkrivanje krivičnih dela u vezi sa opojenom drogom za trećinu i prijavljene su ukupno 3.994 lica, dakle gotovo 4.000 lica za krivično delo u vezi sa drogom. Ministarstvo je poseban akcenat stavilo na otkrivanje mreže za trgovinu i krijumčarenje droga i u periodu od 13.7. do 24.7. realizovana je operativna akcija Ares, tokom koje su uhapšeni zadržani ukupno 824 lica, od čega je 336 uhapšeno po potragama, različitim potragama sudova. U ovoj akciji oduzeto je ukupno 579,3 kg droge. Takođe, naše težište bilo je na otkrivanju organizovanih međunarodnih lanaca krijumčarenja i trgovine drogom koje su umešani domaće državljane. Što se tiče privrednih dela privrednog kriminala, ukupno je u ovom kvartalu otkriveno 1900 krivičnih dela, otprilike približno koliko i u istom izveštajnom periodu prošle godine, ali ono što je karakteristično da su krivičnim delima koja su otkrivena u ova tri meseca prouzrokovana šteta i ostvarena protivpravna imovinska korist je u iznosu oko 2,5 puta većem u odnosu na isti kvartal prošle godine, dakle, otprilike oko 4,2 milijarde dinara. Navedeni rezultati u direktnoj su korelaciji sa otkrivanjem krivičnih dela zloupotreba položaja odgovornog lica i zloupotreba službenog položaja. U ovom kvartalu otkriveno je za petinu više zloupotreba položaja odgovornog lica i za 15% više zloupotreba službenog položaja. Borba protiv korupcije je svakako jedan od prioriteta rada Ministarstva unutrašnjih poslova i to je nešto što je veoma važno da pokažemo ne samo zbog nečega što Srbija ima i međunarodnu obavezu da pokaže, pre svega zbog naših građana i zbog svega onog što smo preuzeli kao obavezu prema našem narodu. Otkriveno je 386 krivičnih dela sa elementom korupcije, u čijoj strukturi su najbrojnije zloupotrebe položaja odgovornog lica i zloupotreba službenog položaja, 51 pronevera, 24 zloupotreba ovlašćenja u privredi, 17 primanja i davanja mita. U odnosu na isti period prošle godine, u PU Kragujevcu za trećinu je povećeno otkrivanje koruptivnih dela, u Valjevu za 70%, u Somboru, Kruševcu, Zaječaru, Sremskoj Mitrovici, gde je dvostruko više i Kraljevu gde je trostruko više. Zbog izvršenih dela vezanih sa elementom korupcije podneto je ukupno 190 krivičnih prijava protiv ukupno 290 lica. U strukturi prijavljenih preovladavaju direktori i odgovorna lica privrednih subjekata, koji čine oko 40% prijavljenih, reč je o 28 direktori i 86 prijavljenih odgovornih lica u privrednim subjektima. U proteklom kvartalu takođe su prijavljene ukupno 52 zaposlena lica u preduzećima i 27 prijavljenih rukovodilaca u javnim preduzećima i 25 radnika. Što se tiče organizovanih oblika privrednog kriminala,
U julu smo u saradnji sa Bezbednostno-informativnom agencijom uhapsili 7 lica zbog krivičnih dela udruživanja radi vršenja krivičnih dela, zloupotreba službenog položaja, zloupotreba u vezi sa javnom nabavkom, gde su bile izmenjene tenderske dokumentacije u toku postupaka javne nabavke opštine Ljubovija i javnih preduzeća Ljubovija, dakle radi se o rukovodiocima opštine i javnog preduzeća. Povećano je otkrivanje krivičnih dela visokotehnološkog kriminala za više od 30%, gde je otkriveno 168 krivičnih dela visokotehnološkog kriminala i prijavljeno su 102 lica. Takođe prevladavaju krivična dela falsifikovanja i zloupotreba platnih kartica. Ono što i dalje postoji kao problem, ajde da kažemo kao problem u smislu otkrivanja dela iz visokotehnološkog kriminala, pogotovo kada se radi o pretnjama, i dalje ostaje veoma spor odgovor centrala društvenih mreža koje u određenim slučajima uopšte ne odgovaraju na naše upite, dakle veoma sporo odgovaraju ili ne odgovaraju, ili gde odbijaju da daju odgovor na naše pitanje, jer oni ne smatraju da je to delo, da kažem, na bilo koji način ugrožava integritet ili bezbednost tog lica, i oni odbijaju da daju odgovore. Mi onda posežemo za međunarodnom pravnom pomoću, ali nažalost te istrage vrlo često traju mesecima. I to nam je to stvar određeni problem, zato što se onda u javnosti stvara percepcija da tužilaštvo i policija ne preduzimaju mere i radnje svoje nadležnosti, a radimo u istom trenutku kada se svako delo prijavi, i uopšte ne biramo kome, znači bilo kome da se zapreti u Republici Srbiji, bilo kom građanu naše zemlje ili bilo kome ko živi u Republici Srbiji, automatski se pokreće istrag, dakle istog trenutka, samo što njeni rezultati ne zavise uvek samo od nas. Jer mi da bismo bili potpuno sigurni da je to lice, upravo to lice koje stoji imenom, prezimenom ili fotografijom na društvenoj mreži, da to nije zloupotrebljeno od strane bilo koga, mi moramo da tražimo od onog ko vrši providing, dakle ko ima određene podatke o identitetu tog lica, moramo da tražimo podatke kojim ćemo potvrditi IP adrese računara sa kojim je to podneto, zatim da naravno uradimo izuzimanje tih računara i da uradimo potvrdno, odnosno veštačenje da li je to tako. Složena procedura nekad zahteva puno vremena i samo sam to želeo da vam objasnim zbog čega nekad stičem utisak kao da nešto zaista predugo traje, ali hoću vam kažem da su ovi ljudi koji rade u Odeljenju za visokotehnološku kriminalnu MUP-a Srbije izuzetno posvećeni profesionalci i pored svih problema koje imamo sa relativno, da kažem, visokom konkurencijom u IT sektoru, jer privatne kompanije mogu da plate neuporedivo veće plate, i dalje postoji veliki broj profesionalaca koji je ostao da radi u MUP-u i, da kažem, pored novih, pošto je KPA počela da školuje jednu novu, da kažem, generaciju polaznika koji se školuju za IT sektor, mislim da imamo novi način popune naše kadre i da ćemo u tom smislu uspeti da uspešno obavljamo ove aktivnosti. Što se tiče trgovine ljudima, početkom avgusta vlada je usvojila strategiju prevencije suzbijanja trgovine ljudima, posebno ženama i decom, i zaštite žrtava za period od 2017. do 2022. godine. U sastavu Direkcije policije počela je sa radom Kancelarija za koordinaciju aktivnosti u borbi protiv trgovine ljudima, koja je nadležna da prati, koordinira, nadzire i usmerava primjenu mera i radnju u skladu sa usvojenom strategijom, kao i da vrši stručnu pripremu dokumenata za Savet za borbu protiv trgovine ljudima. Što se tiče opšte kriminaliteta, u periodu od jula do septembra 2017. otkriveno je ukupno nešto manje, oko 0,5% manje krivičnih dela u odnosu na isti period. Izvršeno je ukupno 20.527 krivičnih dela opšte kriminala i prijavljeno je ukupno 12.827 lica. Od strane nepoznatih učinilaca izvršeno je 11.000 ili 162 ili 48,9% krivičnih dela, a rasvetljeno negde oko 50%, što je nešto bolje nego u istom periodu prošle godine. Što se tiče krivičnih dela protiv života i tela, negde oko 6% manje krivičnih dela izvršeno u odnosu na isti period prošle godine. Smanjen je broj ubistava i teških ubistava, nanošenje teških telesnih povreda, dakle pozitivan trend u nanošenju teških, najtežih krivičnih dela izvršenih protiv života i tela. Rasvetljena su dva teška ubistva u pokušaju, teške telesne povrede 87,5%, 71,4% ubistava, najčešće sredstvo izvršenja bilo je vatreno oružje, i to u ilegalnom posedu, dok se fizička sila i upotreba hladnog oružja javljaju po oko 23% slučajeva. Što se tiče krivičnih dela protiv polne slobode, povećan je broj krivičnih dela sa 111 na 140,
i povećan je broj krivičnih dela silovanja sa 13 na 18, dok je broj silovanja u pokušaju smanjen sa 8 na 3. Što se tiče krivičnih dela nasilja u porodici, prijavljen je veći broj krivičnih dela nasilja u porodici, dakle 2119. Od jula do septembra u 9 slučajeva lišenja života u okviru nasilja u porodici evidentirano je 10 žrtava, 5 supruga, 2 sina, 1 otac, 1 brat i bivša nevenčana supruga, dakle 6 žena i 4 muškarca. U novembru mesecu 2016. godine Vlada Republike Srbije usvojila je zakon o sprečavanju nasilja u porodici i počela da ga primenjuje 1. juna 2017. godine. Dakle, mi u ovom izvršenom periodu faktički vidimo prve rezultate izrečenih mera i povećanog interesovanja žrtava da se prijave policiji, dakle povećanog poverenja u državne organe da će sa ovim izaći na kraj. I verujemo da su mere koje su donete, a doneto ih je od 1.6.39. ukupno 7847 hitnih mera, od toga 2558 mera privremenog udaljenja učinioca iz stana i 5289 mera privremene zabrane učinioca da kontaktira žrtvu nasilja i prilazi. Ukupan broj produženih hitnih mera iznosi 3422, a prekršenih hitnih mera 527 po evidencijama koje vodi Odeljenje za prevenciju suzbijanja nasilja u porodici. Ja ću nastaviti sad i da bih pričao, da kažem, o ovome. Navešću samo podatke za maloletnički kriminal, da imamo smanjenje, trend smanjenja maloletničkog kriminala. Dakle, prijavljena su negde oko 9,1% manje učinioca u odnosu na isti izveštaj prethodne godine, a učešće maloletničkog kriminala ukupno smanjeno je sa 6,7% na 6,1%. Šta je, pored, dakle, represivnih mera koje primenjuju policije i tužilaštvo, ovde je jedna zanimljiva stvar, što mislimo da je važno i za nasilje u porodici, za nasilje svake vrste. Mi smo u septembru mesecu počeli pilot projekat, da kažem, kojim se učenicima 4. i 6. razreda u okviru razredne nastave kroz 8 tema govori, dakle, policijski službenici uz prisustvo razrednog starešine i, da kažem, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova različitih, da li iz vanrednih situacija ili različitih drugih grana rada, kroz 8 tema: poznavanje policije, borba protiv droga, borba protiv alkohola i duvana, vršnjačko nasilje, trgovina ljudima, sajber bezbednost, poznavanje rada policije, vanredne situacije. Dakle, kroz 8 tema različitih imamo, čini mi se, jednu stvar koja će nam na duge staze dati prave rezultate. Razgovarao sam sa učenicima, sa roditeljima i sa nastavnicima, sa predavačima i u ovom periodu obučeno je 2024 predavača, dakle, su obučena za rad sa djecom, dakle, ovaj predmet se ne ocenjuje, ali su mogli iz prve ruke da čuju od policijskih službenika šta su krivična dela, šta su posljedice tih krivičnih dela i šta je sve nasilje. Dakle, da nasilje ne mora biti samo fizičko nasilje, da je nasilje i sve drugo što njihovi vršnjaci mogu da trpe jednih od drugih, i očekujem da će u nekom doglednom periodu, u narednih nekoliko godina, moći da se oseti pravi efekat ovakve vrste rada sa decom, jer prosto za te generacije imamo vremena da ih naučimo i da ih na neki način oblikujemo da ne posežu za nasiljem kao rešenjem za bilo šta. Naravno, veoma nam je važno i upozorenje, pošto internet postaje sve značajniji deo naših života, veoma nam je važno da te mlade ljude upozorimo na opasnosti koje vrebaju na internetu, na mogućnost da se neko, da kažem, lažno predstavljajući se izvrši prema njima različitu vrstu ugrožavanja i da shvate šta su sve primjeri iz prakse gde smo imali priliku u našoj zemlji da vidimo izvršenje različitih krivičnih dela. Tako da, verujem da je prema prvim početnim informacijama, evo sada je već prošlo četvrti mesec, prolazi tih obuka koje vršimo, verujem da ćemo sledeće godine čak i proširiti, možda ako i budemo imali kapacitete, radit ćemo s Ministarstvom prosvete na tome, da možda uvrstimo taj predmet još u ranije, da kažem, uzraste učenika, dakle možda već i od prvog razreda, jer prosto pored bezbednosti u saobraćaju, koja je bila, da kažem, važan segment i ovog sajber bezbednosti, videli smo postoji mnogo stvari koje mislimo da decu nema ko adekvatnije da poduči od ljudi baš koji su se time bavili. Tu smo uključili veliki broj policijskih penzionera kao pomoćne predavače, dakle, oni
ljudi koji su relativno mladi otišli u penziju, a da mogu da svojim iskustvom doprinesu, pogotovo u sektorima koji se tiču vanrednih situacija, koji se tiču suzbijanja kriminala, koji se tiču, da kažem, opšte grada, policije u zajednici. I mislim da je ovo pravi način da se strateški, preventivno radi na duge staze na sprečavanju, da kažem, dela koje se vezuju za nasilje. Što se tiče krivičnih dela protiv imovine, smanjen je broj krivičnih dela protiv imovine za 10,6%, broj krađa za 8,3%, teških krađa za 15%, razbojničkih krađa sa 29 na 19%, iznuda sa 48 na 45% i broj razbojništva za 20,5%. Rasvetljeno je oko 82,3% razbojničkih krađa, 50% krađa razbojništava, 41,9% teških krađa i 22,8% krivičnih dela neovlašćenog korišćenja tuđih vozila. Procenat rasvetljenja iznuda iznosi 96,2%. Što se tiče borbe protiv sive ekonomije, nastavljeno je otkrivanje poreskih krivičnih dela, kao i krivičnih dela čiji je promet akcizna i druga vrsta robe. Istakao bih izuzetan rad radne grupe koju predvodi direktor Rebić u zapleni duvana, i skoro tri puta je veća zaplena duvana u ovom kvartalu u odnosu na prethodni, a prethodna godina je bila rekordna u broju zaplena i, da kažem, paklica cigareta i, da kažem, rezanog duvana. Zaplenjene su 142 tone duvana u listu, 4,5 tona razrednog duvana. Ukupna vrednost oduzetog duvana u periodu od jula do septembra iznosi oko 46 miliona dinara, oduzeto je oko 55.000 boksova cigareta, što je oko 50% više u odnosu na isti period prošle godine, i ukupna vrednost oduzetih cigareta iznosi oko 95 miliona dinara. Dakle, to je nešto što je direktno pravilo štetu budžetu Republike Srbije. Mi naravno nismo i dalje potpunosti zadovoljni, mi nastavljamo, ovo su izuzetno dobri rezultati, ali mi mislimo da postoji prostora da se još radi na suzbijanju ovih dela, pogotovo u saradnji sa Carinom, Poreskom upravom i Bezbednostnom informativnom agencijom, naravno uz nadležno tužilaštvo. Što se tiče saradnje sa Europolom i Interpolom, imali smo brojne aktivnosti u saradnji sa nacionalnim centralnim birojima Interpola i Europola u praćenju svih vrsta kriminala koji imaju elementi inostranosti. Najintenzivnija saradnja ostvarena je sa Nemačkom, Austrijom, Belgijom, Francuskom, Velikom Britanijom i Švajcarskom, i to pre svega u oblasti suzbijanja imovinskih delikata. Što se tiče javnog reda i mira, imali smo i obezbeđenih i prijavljenih skoro 9.965 javnih skupova, među kojima je bilo 8.237 ili 83% sportskih, 911 kulturno-zabavnih manifestacija širom zemlje i tu su bila tri velike posvećene manifestacije, Exit 2017. sa oko 178.000 posetilaca, Beer Fest 2017. sa oko 246.000 posetilaca i 56. Dragačevski sabor trubača, bez ozbiljnijeg narušavanja javnog reda i mira. Dakle, mislim da su apeli koji smo svi zajedno javnosti uputili urodili plodom i da su građani shvatili da zaista to nije mesto na kome treba praviti neku vrstu ekscesa. Ukupan broj prekršaja protiv javnog reda i mira smanjen je za oko 21%. U školama i njihovom neposrednom okruženju registrovano su 724 bezbednosna interesantna događaja, što je nešto manje oko 2% u odnosu na isti period prethodne godine. Što se tiče granične bezbednosti, ostvareno je stabilno stanje bezbednosti na državnoj granici i u prigraničnom području. Zbog ilegalnog prelaska granice prekršajne prijave podneto su protiv 265 lica. Sprečeno je krijumčarenje 43,7 kg i 49.724 komada opojne droge. Oduzeto je 2099 boksova cigareta, a najviše zaplenjenih cigareta registrovano na granici prema Rumuniji, što ukazuje na težišne pravce krijumčarenja cigareta. Oduzeto je 1,8 kg zlata, 32 komada oružja i 3511 komada municije i jedna bomba. Za 70% smanjen je broj tražilaca azila u Srbiji. Strani državljani izrazili su 1166 namera za azil, ali kad to kažem, pošto u javnosti isto bila određena vrsta nerazumevanja, izražena namera da se zatraži azil ne znači da je azil zatražen. Dakle, izražena namera je pravna formulacija koja je nekome koji je ušao na teritoriju Republike Srbije omogućeno da na teritoriju Republike Srbije provede 72 sata i u tom periodu zatraži azil ili neku drugu vrstu statusa u Republici Srbiji, ali se često dešava da oni to iskoriste samo da bi pokušali da napuste našu zemlju ilegalno prema nekoj od trećih država.
ili da kroz readmisiju budu vraćeni u države iz kojih su došli i veoma mali broj slučajeva je onih koji zaista zatraže azil u Republici Srbiji. Što se tiče bezbednosti, to bih možda dodao ovu novu situaciju, jeste da nije u ovom izveštajnom periodu, ali mislim da je s obzirom na aktuelnost dobro da članovi odbora znaju, radi se o situaciji na našoj državnoj granici sa Republikom Hrvatskom. Naime, oko 100 migranata je pre par dana krenulo prema granici sa Hrvatskom samoorganizovano, jer su dobili određene informacije da se na granici sa Hrvatskom, da će Hrvatska otvoriti svoje granice ukoliko njih bude veći broj i da će ih primiti, da kažem, da zatraže azil u toj državi Evropske unije. To se nije dogodilo, naravno, i to nije bila informacija koja je istinita. Predstavnici sekretarijata za komesarijata za izbeglice i MUP-a su pokušali da ih odgovore u tome. Naprosto smatrali smo da to neće dovesti do bilo kakvog efekta, da će samo doći do njihovog umilanja na granici, što bi bio i problem za, da kažem, našu policiju. Međutim, oni to nisu želeli da poslušaju, podstaknuti tim uverenjem, krenuli su ka državnoj granici sa Hrvatskom i tamo su naravno naišli na kordon hrvatske policije koja nije dozvolila ulazak u Hrvatsku. Mi smo ih, da kažemo, nakon više satnih pregovora vratili, stavili autobus, uspeli da ih ubedimo i da ih vratimo nazad u centar odakle su i krenuli, naravno ne primenjujući fizičku silu, jer je politika Republike Srbije da ne primenjuje silu prema migrantima i tako to ćemo i raditi. Trudimo se uvek da na normalnim pristojan način razgovaramo sa tim ljudima. Međutim, Hrvatska je obavestila komesara Avramopoulosa i predstavnike, da kažem, Evropske unije da je Srbija u stvari ta koja je pokušala da te migrante dovede na hrvatsku granicu i da sprema grupu od novih 600 migranata koji će pustiti prema Hrvatskoj, što se i sad vidi da je potpuno netačno, jer nema nikakve grupe koja ide prema nove grupe koja ide prema Hrvatskoj. Dakle, Srbija je taj problem na vreme komunicirala, bili smo u stalnoj komunikaciji sa hrvatskom policijom i sa Evropskom unijom, mi smo na kraju krajeva i rešili taj problem. Ono što ne stoji je svakako da kažemo da Srbija ima bilo kakvu zlu nameru, niti da mi na bilo koji način zloupotrebljavamo prisustvo migranata ili azilanata na našoj granici, na našim teritoriji, da pokušavamo da ih na bilo koji način državno dovedemo do neke druge zemlje, ali mi ne želimo da te ljude fizički silom sprečavamo i da ograničavamo slobodu njihovog kretanja, dakle, ponašamo se u skladu sa međunarodnim propisima. Ostaje sledeće pitanje, a to je pitanje za sve druge države i za Hrvatsku i za druge članice Evropske unije, da li primenjuju sistem azila na svojoj teritoriji, da li oni kada nekog prihvate ili ko se zatekne na njihovoj teritoriji, da li mu omogućavaju da zatraži azil i naravno kada vraćate nekog, bez obzira kako je ušao na vašu teritoriju, kada nekog vraćate u zemlju odakle je ušao, vi morate primjenjivati zakone i sistem readmisije. Dakle, obraćate se pravnim putem, odnosno kanalima koji su za to predviđeni, zemlji iz koje je migrant došao i onda kroz sistem readmisije te ljude vraćate nas. Dakle, to je pravni način. Nije pravni način da uzmete policiju da te ljude potisnete sa vaše teritorije nazad. Dakle, to nije zakonit način. Samo sam to želeo da vam kažem zato što se naprosto takva stvar dešava i ne želim da bilo ko od vas može doći u situaciju da ga neko pita za ovu informaciju. Ja sam juče razgovarao sa komesarom Avramopoulosom i dao sam mu detaljne, lako proverljive informacije koje on može da proveri. Mi smo inače već drugu godinu u pokušajima pregovora sa Hrvatskom o formiranju zajedničke patrole. Mislim, direktor me obavestio da su ti pregovori pri kraju i da se nadamo da ćemo uspeti da završimo nešto što je naša obaveza u poglavlju 24, a to je uspostavljanje zajedničke patrole na državnoj granici sa svim komšijama. To smo uspeli sa svima osim sa Hrvatskom. Hrvatska strana još uvijek nije bila spremna na to. Mi smo nudili različite modele i različite rešenja. Sada je to i uslov za Hrvatsku da bi mogli da pristupi šengenskoj zoni. Jedan od uslova je naravno uspostavljanje tih graničnih patrola sa Srbijom. Verujem da će to doprineti i da je hrvatska strana uskoro pristane na to i da mi faktički uspostavimo još ovaj sistem, što će, verujem, olakšati i ispustiti sve tenzije na našoj državnoj granici u tom smislu. Što se tiče bezbednosti saobraćaja, dogodilo se ukupno, ovo je težak period, dakle leto je uvek najteži period za saobraćajnu policiju, dogodilo se ukupno 9479 saobraćajnih nezgoda, što oko 2% više u odnosu na isti period 2016. godine. Broj poginulih lica je ostao na istom nivou, dok je broj povređenih povećan za oko 2%. Ukupno gledano, pošto smo već sad 27. decembra, mogu da vam kažem preliminarno da će ovo biti
jedna od boljih, druga u poslednjih 4 ili 5 godina, druga najbolja godina u poslednjih 15 godina će svakako biti po broju poginulih lica, što i dalje nije dovoljno dobro, naravno jer se radi od preko 500 poginulih ljudi. I ja, pored ovih mera koje smo mi od septembra počeli da primenjujemo, recimo sa merenjem prosečne brzine na naplatnim rampama i drugih mera koje mislim da primenjujemo izmenama novog zakona o bezbednosti saobraćaja koji se nalazi pred Narodnom skupštinom, verujem da ćemo doprineti, ali vas molim i kao narodne poslanike da se svi aktivno učestvujete, da kažem, uključite u to. Za nas je značajna pomoć svakoga ko hoće javno da govori o tome. Naprosto, ljudi nam ginu zbog neprilagođene brzine, alkohola i nevezivanja pojasa. Imamo dosta saobraćajnih nezgoda zbog mobilnih telefona. Mnogi ljudi čak kucaju poruke dok voze automobile i, naravno, umor kada pređu na drugu stranu. To vam je najčešće onaj slučaj kada neobjašnjivo pređu na drugu stranu kolovoza i izazovu saobraćajnu nezgodu zbog umora. To se najčešće dešava u letnjim mesecima zbog dugotrajnih vožnji i prelaska velikog broja kilometara. Dakle, mislimo, takođe je bila jedna nedoumica, to sam u javnosti čuo, kaže šta će onaj koji vozi od pumpe do pumpe, od naplatne rampe do pumpe, vozi 200, onda tu stane na pumpu, popije kafu i onda, ne znam, njega neće. Mi imamo aktivnu službu presretača. Presretači su i dalje aktivni na svim putnim pravcima i svako ko vozi sa neprilagođenom brzinom, pored toga što mi merimo srednju brzinu, ukoliko na određenoj deonici bude vozio preko ograničenja, njega će presretač zaustaviti i naplatiti mu, odnosno odvesti ga pred sudiju za prekršaje koji će mu odrediti kaznu. Dakle, nema bojazni da će neko moći da izvrda zakon. Ovo je samo još jedna mera kojom pokušavamo da apelujemo na svest ljudi da voze brzinama u kojima mogu da kontrolišu vozilo i da smanjimo broj poginulih. Naravno, konsultovat ćemo se i sa ovim odborom i sa stručnim službama i sa organizacijama i sa svima u javnosti, kao što smo to radili i za ovaj zakon, za proširenje mera i na druge putne pravce. Dakle, da li je to Ibarska magistrala, da li su to drugi putni pravci, da imamo najveći broj, da kažem, prekršaja i najveći broj stradalih lica, pa da na taj način, kažem, doprinesemo da možda i u narednim godinama smanjimo još dodatno broj povređenih, poginulih. Mi imamo i one stalne akcije gde se vozačima na našim graničnim prelazima daju uputstva na njihovim jezicima, obaveštenja, upozorenja i sve ono što mislimo da može da pomogne u smanjenju broja ovih dela. To je što se tiče toga. Mi ćemo videti, videli ste zakon koji smo dostavili Narodnoj skupštini, mislim negde u avgustu ili septembru, možda u tom nekom periodu, ne mogu tačno da se setim kada, zakon o bezbednosti saobraćaja, predlažemo smanjenje granične vrednosti za alkoholisanost sa 0,3 na 0,2, obavezu za obavezno prevoženje dece u homologizovanim sedištima i takođe nekoliko novih kategorija u kojima definišemo nasilničku vožnju, kao što su recimo preticanje kolone preko pune linije ispred pešačkog prelaza, jer nam se tu dešavaju saobraćajne nezgode da neko obilazi kolonu sa leve strane u suprotnom smeru, a da naravno ne vidi onda pešake koji prelaze pešački prelaz i da dođe do direktnog usmrćivanja pešaka. Dakle, neke takve stvari smo radili, izbacili smo kažnjavanje oduzimanjem bodova za sve administrativne prekršaje, kao što je neko recimo ko zaboravi da produži neku od dozvola, ne želimo da tim ljudima uzimamo bodu jer to zaista nema veze sa vožnjom, i smanjili smo određeni broj kazne, veći broj kazne smo smanjili, neke smo povećali, pre svega one za koje smatramo da dovode do sprečavanja gubitka kontrola nad vozilom i gubljenja života. Najjeftinije, nema uopšte problema da neko najjeftinije poštovati propise, onda vas ne košta ništa, vežete pojas, nema nikakve kazne. Dakle, to je i tako sprečavate, naravno, ne samo da vi stradate, već i da stradaju i drugi učesnici u saobraćaju. Što se tiče upravnih poslova, izdato je 136.275 putnih isprava u ovom periodu, takođe 143.182 zahteva za izdavanje ličnih karata i građanima uručeno 187.430 ličnih karata, uračunavajući i prethodne periode i zahteve. U posmatranom periodu izdato je 177.049 vozačkih i 194.675 saobraćajnih dozvola. Oduzeto je 3.625 komada vatrenog oružja po raznim osnovama, od toga 196 u ilegalnom posedu. Što se tiče bezbednosti i zakonitosti u postupanju policijskih službenika,
Broj krivičnih dela izvršenih nad policijskim službenicima prilikom vršenja službene dužnosti smanjen je za oko 6%, kao i broj izvršilaca, a oko 60% krivičnih dela izvršeno je verbalno, odnosno upućivanjem reči uvredljive i preteće sadržine, usled kojih je došlo do ometanja službenog lica u obavljanju poslova bezbednosti ili održavanja javnog reda i mira. Pripadnici sektora unutrašnje kontrole i ostale organizacione jedinice podneli su krivične prijave protiv 96 policijskih službenika zbog 66 krivičnih dela. Što se tiče zaštite i spasavanja u vanrednim situacijama, vatrogasno-spasilačke jedinice su izvršile 12.941 intervenciju u različitim događajima, od čega najviše u požarima i eksplozijama oko 11.266. Znatno je povećan broj intervencija u požarima i eksplozijama u odnosu na isti period 2016. godine, a u 75 slučaja požara i eksplozija izazvani su nehatom i nepažnjom građana. Povećan je broj poginulih lica u požarima i eksplozijama sa 10 na 33, kao i povređenih lica sa 88 na 152. U ovom periodu intervencijama prilikom požara i eksplozije jedan vatrogasac spasilac izgubio život, a broj povređenih povećan sa 8 na 23. Najveći broj intervencije izvršene u požarima i eksplozijama na otvorenom prostoru, a zatim na građevinskim objektima i saobraćajnim sredstvima. Specijalizovani timovi za uništavanje neeksplodiranih ubojnih sredstava zaprimili su 159 prijava o pronađenim sredstvima i realizovali 156, od kojih je određen broj iz ranijeg perioda, takođe je izvršeno uništavanje 322 neeksplodirana ubojna sredstva. Što se tiče evropskih integracija, pregovaračka grupa za poglavlje 24 uputila Evropskoj komisiji drugi izveštaj o sprovođenju akcionog plana za poglavlje 24 za period januar-jun 2017. godine, gde je Ministarstvo unutrašnjih poslova kasnije kroz izveštaj Evropske komisije, koji će se videti u ovom kasnijem periodu koji je stigao, čini mi se, u decembru, pohvaljeno za napredak u poglavlju 24, gde smo mi ispunili gotovo 90% obaveze iz poglavlja. Verujemo da do kraja ove godine možemo da završimo još jedan deo. Dakle, mislim da imamo solidan napredak u realizaciji akcionog plana za poglavlje 24, a trudit ćemo se naravno da pojačamo rad i da faktički držimo tempo koje je Vlada Republike Srbije zadala. Sve one aktivnosti koje su vezane za rad Ministarstva unutrašnjih poslova uglavnom prate tempo akcionog plana. Imamo malo problema poput ovog o kome sam govorio malo pre sa, recimo, ja ne mogu da štikliram granične patrole sa Hrvatskom dok Hrvatska ne pristane na to, a vodi se nama kao obaveza u akcionom planu. Dakle, to su neke stvari koje takve strane nas nekada koče, ali kao i donošenje određenih zakonskih predloga od strane drugih činilaca u okviru pogleda 24 koji ne pripadaju Ministarstvu unutrašnjih poslova, ali radimo sa njima, dakle, radimo, trudimo se da ubrzamo donošenje svih tih akata. Pre svega, zahvalan sam Narodnoj skupštini na razumevanju. Skupština veoma dobro sarađuje sa ministarstvima po ovom i mislim da uvek izlazite u susret što se tiče brzog usvajanja svih sporazuma i svih zakona. Što se tiče međunarodnih sporazuma, danas je moja koleginica govorila o sporazumu između Republike Srbije i Republike Grčke o međusobnom priznavanju vozačkih dozvola, zatim sporazum izmeni sporazuma vlade Srbije i Saveta ministara BiH o saradnji u oblasti zaštite od prirodnih i drugih katastrofa. Takođe, održani su sastanci ministra unutrašnjih poslova sa predsednikom Ministarstva unutrašnjih poslova Grčke, Rusije, Belorusije, sa predsednikom Evropskog saveta za bezbednost saobraćaja, ministrom javne bezbednosti Kine, ambasadorima Poljske, Turske, Velike Britanije, Republike Argentine, Kraljevine Španije, Kipra i tako dalje. Što se tiče normativno-pravne aktivnosti, u ovom periodu, sad je ovo već malo, da kažem, ad acta, s obzirom da smo mi već ovo uputili Narodnoj skupštini, danas se pred Narodnom skupštinom nalaze nacrt zakona o strancima, nacrt zakona o graničnoj kontroli, nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o policiji, zatim predlog zakona o nacionalnom DNK registru, predlog zakona o jedinstvenom matičnom broju građana, predlog zakona o azilu i privremenoj zaštiti i predlog zakona o evidencijama i obradi podataka u oblasti unutrašnjih poslova. Ono što bih istakao je da smo mi te zakone od avgusta do početka decembra slali, oni su svi nalaze u redovnoj proceduri, nijedan nije zahtevan hitan postupak. Pretpostavljam da će Narodna skupština, kada već, mislim da je već sada prošlo više od dve nedelje, da su ti zakoni za neke već iz 4-5 meseci, dakle oni su svi u redovnoj proceduri, narodni poslanici su imali priliku da se upoznaju sa, detaljno upoznaju sa sadržajem ovih zakona, što im je drago da možemo
da o tome kvalitativno razgovaramo, a ja ću ponuditi naravno Narodnoj skupštini, odnosno onim poslaničkim grupama koje to budu želele, jednu praksu koju smo uveli, a to je da se obratimo nezvanično poslaničkim grupama pre same sednice i da im ponudimo određene objašnjenja kako bi ljudi što kvalitetnije pripremili amandmane i da bi možda bili potpuno sigurni šta je zakonopisac želeo da kaže sa nekim predloženim rešenjima, čime i nama to naravno dosta koristi zato što mi saznamo šta je to što bi mogli da promenimo, da poboljšamo zakon i pre same rasprave, dakle da bismo uštedili vreme i da bismo bili brži i efikasni, jer u samoj raspravi nekad je tehnički veoma komplikovano, kao što znate, zavisi u kojoj fazi rasprave dođe do izmena. Teško je, osim amandmanom odbora ili zastavljanjem rada Narodne skupštine, da bismo faktički mogli da te izmene implementiramo. Što se tiče poslova strategije su donete sledeće strategije razvoja Ministarstva unutrašnjih poslova za 2018. Za razvoj ministarstva za period 2018-2023. Nacionalna strategija sprečavanja i borbe protiv terorizma je doneta sa akcionim planom za period 2017-2021. čiji je predlog usaglašen sa svim komentarima Evropske komisije. Danas je to jedna od najnaprednijih strategija, s obzirom da smo i mi među poslednjima radili, tako da je uvrstila neke nove iskustva koje Evropa i svet imaju u suprotstavljanju terorizmu. Takođe, strategija akcionog plana za efektivnu borbu protiv visokotehnološkog kriminala u skladu sa strateškom i operativnim pristupom Evropske unije. Što se tiče ljudskih resursa, u radni odnos na određeno vreme primljen je 61 diplomirani student KPA, raspisano su 74 interna konkursa, od kojih je 9 okončano, u skladu sa pravilnikom o sprovođenju internog konkursa među zaposlenim Ministarstvom unutrašnjih poslova. Objavljena su dva javna konkursa u skladu sa uredbom o sprovođenju javnog konkursa u ministarstvima i čije sprovođenje u tom periodu bilo u toku. Mi danas imamo da su svi rukovodioci strateškog nivoa, sem sekretara gospođe Ćatić, izabrani na konkursu, dakle niko nije uvede statusu. Gospođa Ćatić je uvede statusu zato što je njen konkurs okončan, dakle konkurs na kome je ona konkurisala. Očekujemo rangiranje, odnosno mišljenje komisije koja će nam uputiti tri najbolje plasirane kandidata za ovo mesto i već očekujem da će to biti, ako ne do kraja, očekujem vrlo brzo početkom januara, te u ministarstvu više neće biti bilo ko koje uvede statusu, dakle svi su izabrani na javnom konkursu, potpuno transparentno i mogli su da konkurišu, da kažem, svi oni koji imaju po zakonu pravo da konkurišu, zavisi od na kojem mjestu se neko dovodi. Inače, taj princip je, kao što znate, od 2016. u čitavom MUP-u, za svako mesto u MUP-u se konkuriš internim ili javnim konkursom i na taj način se obezbeđuje da najkvalitetniji prolaze, što naravno ukazuje i na poboljšanje rezultata rada ministarstva, jedna od efekata i to ta vrsta novog karijernog napredovanja. Što se tiče započete obuka 15. klase polaznika Centra za osnovu policijsku obuku, u fazi je realizacija obuke 14. klase, koja je započeta sredinom maja i tokom maja će, da kažem, 1. juna će biti završena obuka i oko godinu dana traje obuka ove klase. Tako da se raspisali smo konkurs za 100 polaznika za pripadnike vatrogasno-spasilačkih jedinica, a realizovali smo 8 specijalističkih obuka za 17 klasa sa ukupno 458 polaznika. Doneti su različiti programski sadržaji za realizaciju programske nastave i veći broj kurseva za bezbednost mladih zajedno sa Fondacijom Tijana Jurić. Dakle, radili smo i na toj vrsti prevencije veoma intenzivno sa različitim predstavnicima nevladinog sektora. Što se tiče materijalno-finansijskih poslova, u ovom periodu na osnovu kapitalnog projekta osavremenjivanja voznog parka ministarstva, ministarstvo je septembru isporučeno 857 vozila marke Škoda, najveći broj patrolnih vozila, dok će imamo nabavku 30 novih vozila po drugoj liniji finansiranja preko Jugo Import SDPR-a. Takođe, i završena je nabavka kompletna opreme i uniforme za pripadnike Direkcije policije, žandarmerije i specijalne antiterorističke jedinice. Mogli ste da vidite novu uniformu žandarmerije koja je žandarmima podeljena, dakle kompletno se već koristi. Danas je pre podne započeta podela, bit će završena do kraja dana, odnosno sutra najdalje, za graničnu policiju. Kompletno će posle više godina granična policija dobiti kompletno novu uniformu.
i do kraja januara bi trebalo, ili počeo sredine februara, bi trebalo za negde 4.500 policajaca, interventnih jedinica policije u svim policijskim stanicama da bude završena podela kompletno nove uniforme. Dakle, u ovom periodu uspeli smo da obnovimo najveći broj uniformi za sve policajce na teritoriji Republike Srbije i nastavlja se modernizacija, naravno, opreme, uslova rada za kompletno pripadnike policije. Takođe, radi se obnavljanje sistema video nadzora i mogli ste primetiti pilot projekat koji je započeo Bezbedan grad, pre svega u Beogradu, gde će biti testiran. Podrazumeva u prvoj fazi zamenu starih kamera, dakle isti broj kamera koje postoje danas u Beogradu, biće samo zamenjen novim kamerama, neuporedivo veće rezolucije tehničkih mogućnosti, koje imaju mogućnost ne samo, da kažem, povećane rezolucije izumiranja, uočavanja tablica, već i upotrebe novog softvera koji će moći da detektuje automatski tablice, vozila, čak ukoliko se to bude pokazalo svrsishodno, naravno u skladu sa našom zakonskom regulativom, i softver za prepoznavanje lica, čime ćemo faktički moći da mnogo efikasnije vršimo pretragu lica za kojima sudovi raspisuju potrage, naravno veoma oprezno u skladu sa našim propisima, i zato smo i doneli ove, predlažemo nove zakone koje ćete videti faktički, koji omogućavaju vođenje različitih evidencija u skladu sa zakonom, a da faktički time ne narušimo lična prava građana i da učinimo da policija bude efikasnija. Umesto da imamo policajce koji će danonoćno dežurati na nekoj raskrsnici, to će raditi kamera koja će blagovremeno davati podatak da li se radi o tom i tom vozilu, da li se radi o toj tablici, da li se radi eventualno o tom licu, i da sa mnogo više efekata to uradi. Mi ćemo naravno 3 godine proširiti taj broj kamera i ne samo u Beogradu, dakle, trudit ćemo se da pokrijemo granične prelaze i najfrekventnije putne pravce u zemlji i da tako povećamo bezbednost svih građana, jer su iskustva iz zemalja Evrope i zemalja sveta pokazala da taj veći broj tehnički upotrebnih sredstava smanjuje stopu opšte kriminaliteta i faktički strahovanje kriminalaca od brze detekcije. Tako da mislim da je ovo dobar potez koje ministarstvo radi. Inače, tokom ove godine ministarstvo je do današnjeg dana realizovao 99,9% svih kapitalnih projekata, dakle isplaćeno 99,9%, tako da smo u redu onih ministarstva koji su u potpunosti upotrebile sredstva za kapitalne projekte, i nastavljamo sa takvom praksom naredne godine. Praćenje svake nedelje se prati realizacija budžeta. Realizacija budžeta je, da kažem, bila veoma dobra. Imali smo novca za isplatu svih stvari koje su predviđene od početka godine, tako da dobrim projektovima smo došli do toga da policajcima ne ostanemo dužni ništa, da faktički isplatimo dugove iz nekih prošlih vremena i da danas ministarstvo ne duguje nikome ništa. Ono što je ostaje problem su sudske presude iz perioda od 2004. do 2010. najveći broj, zatim od 2010. do 2016. će sledeći broj biti, od kojih najveći broj još uvek nije na odluci na sudovima, još uvek sudovi nisu presudili, ali s obzirom da ne postoji jedinstvena sudska praksa i da se ona vrlo često menjala u Srbiji, ali bukvalno meni na nepoznat način, dakle, zato što ako sud 2 ili 3 godine za redom svi osnovni, više, odnosno tada okružni i apelacioni sudovi donose jednu sudsku praksu, jednu vrstu presuda, onda jednim promenom jednog odluke jednog suda da se automatski promeni kompletna sudska praksa, ne možete da precizno planirate zašto će ljudi tužiti i koliki će sudski iznosi koji im dodele biti. To je jedina stvar za koju nemamo nikada pouzdanu informaciju koliko će novca morati da bude izdvajeno. Naprosto radi se o nepravilnostima, o isplati smenskog rada i putnih troškova. To je nešto što su bili, da kažem, boljke u nekom prethodnom periodu. Sada je to pravilnicima i zakonom drugačije definisano, posebnim kolektivnim ugovorom, tako da očekujem bolju situaciju u narednom periodu. Eto, to je ono što smo mi želeli da vam predstavimo ukratko. Žao mi je što sam uzeo možda malo više vremena. Hvala. Hvala. Hvala ministre, to je bilo 45 minuta. Ja bih sad opet rekla koncizno u odnosu na ono šta je nama prezentovano i odnosu na ono što je stvarnost nama i nameće i vama kao Ministarstvo unutrašnjih poslova i nama kao odboru koji treba da kontroliše vaš rad, ali bih se ja sad nekako kraj godine, pa sumiramo rezultate, i ja ću samo kratko, zaista neću dugo, da
sumiram, recimo prethodnih 4 godine kao predsednica ovog odbora za odbranu i unutrašnje poslove, a sa tim se nekako poklapa i period kada ste vi preuzeli rukovođenje Ministarstvom unutrašnjih poslova. I ono što jeste moj glavni utisak, pored nesporno rezultata koje ste vi ostvarili na unapređenju postojeće situacije, želela bih da posebno naglasim da je snažan trud na prvom mestu vaš, ali i svih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, uložen na otklanjanju tereta ili posledica nepravilnog rada ljudi koji su prethodno bili u Ministarstvu unutrašnjih poslova, koji su rukovodili ministarstvom. Vi ste u poslednjim rečenicama govorili o sudskim procesima. Nije možda sada vreme da govorimo o svim detaljima, ali ono što je finansijski teret bio Ministarstva unutrašnjih poslova, kada ste došli 2014. trebalo je mnogo truda i mnogo finansijske umešnosti da se izvuče Ministarstvo unutrašnjih poslova iz postojeće teške situacije, a da se održi jedan finansijski prosek da mogu i plate da se isplaćuju, sve ono što su neke druge finansijske nadoknade, a da se ne zaostaje u opremanju, u uniformi, u onome što jesu redovni troškovi Ministarstva unutrašnjih poslova. Mislim da to ljudi prenebregavaju, a da je vrlo važno da se o tome govori kako smo uspeli da održimo nos iznad vode, žargonski rečeno, a da pokrijemo i ono što je bilo u prethodnom periodu. Da je to vrlo važno, to se odnosi i na rukovodstvo na prvom mestu, ali svakako i na sve pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova koji su imali razumevanja u tom periodu da prihvate tu situaciju i da reaguju pravilno. Za mene je vrlo važno što ste, što kroz različite kapitalne projekte, što kroz redovno budžetsko finansiranje uspeli da mnogo uradite na popravljanju uslova rada u ministarstvu. Oni koji su pratili ovaj budžet za Ministarstvo unutrašnjih poslova vide da je mnogo novca odvojeno da se nastavi sa popravljanjem zgrada i objekata različitih policijskih uprava širom Srbije, policijskih stanica, da ste mnogo uradili, dakle, i na nabavljanju novih uniforma i nove opreme, da ne govorimo o vozilima i mnogo krupnim, posebno sektor za vanredne situacije, značajno više dobio sredstava nego što je to bilo ranije. Da ostavimo tu finansijsku stranu, mislim da sam o tome sada dovoljno govorila, želim i da drugi kolege govore u odboru. Za mene su vrlo važne nekoliko oblasti kojima se vi bavite, sada niste mnogo govorili o njima, naravno nismo ni imali vremena, ali želim da o tome insistiramo i u buduće. Rezultati koje ste postigli u oblasti krijumčarenja i trgovine drogom, dakle zaplene koje ste ostvarili samo u ova 3 meseca gde govorimo o 1077 kilograma, su fantastični rezultati i ja ne želim da se o tome samo ovako brzo pretrči kroz ove brojke, iza toga stoji veliki rad, dakle i rukovodilaca i zaista ljudi na terenu, borba protiv trgovine drogom i krijumčarenjem, kao i krijumčarenje ljudima, su vrlo važne stvari na kojima moramo i moramo da govorimo na svakom mestu i da se borimo protiv njih i dobro je što to je jedan od vaših akcenata. Često u medijima su neki politički predmeti, neke ličnosti ili neka dešavanja, politički skupovi, zauzimaju mnogo više vremena, ali ako pogledate krupno, to jedan mali broj ljudi dotiče. Ja bih volila da govorim o ovim širokim oblastima kao što je, dakle, borba protiv narkotika, trgovina ljudima, nasilje u porodici, edukacija sa najmlađima, vršnjačko nasilje, bezbednost u saobraćaju. To su teme koje dotiču veliki broj stanovnika Srbije i gledano globalno to najviše utiče na bezbednost građana, ali žao mi je što možda u medijima nismo dovoljno posvetili tim oblastima koje najviše dotiče broj ljudi. Ovo smanjenje broja krivičnih dela, na prvom mestu smanjen broj teških krivičnih dela. To sve govori o nekom studioznom radu. Ono što vi nama predočite u ovom informaciji, iza toga stoje verovatno najmanje godinu ili dve rada ozbiljnog kada mi vidimo u jednoj tromesečnoj informaciji šta se dogodilo. I mislim da nekako brzo pretrčavamo preko toga, a ne ističemo te rezultate i ljude koji se bore oko toga. Borba protiv pedofilije vrlo zahteva ozbiljan, dugoročan rad, dugogodišnji. O tome smo tek počeli ozbiljnije u Srbiji nekoliko godina da se borimo. Naravno da je to povezano i sa visokotehnološkim kriminalom i sa nekim novim tehnologijama i sajberbezbednost je takođe jedna od stvari o kojima treba da govorimo. Za mene je odlično što insistirate na edukacijama u školama.
jer opasnost na internetu, negde neke istraživanja radili su i kažu naše su deca sada manje na ulici nego što su bila ranije, pa postoji manja opasnost za njih od onih klasičnih napada koje su bile ranije. Sada su deca, dakle, više u zatvorenom prostoru, više na internetu, na računaru, na laptopu, na telefonu, zapravo na internetu i tu vreba više opasnosti nego što je to bilo ranije i naravno da nam tu treba i novih resursa i novih ljudi i finansijskih i materijalnih, dakle, ljudskih. Za mene je vrlo važno obezbeđenje skupova i ono o čemu možda niste govorili, ali ja bih voljela da to i vi kažete, postoje posebne mere koje se primenjuju tokom novogodišnjih praznika u svim gradovima Srbije. Dakle, i ono što je policija se pripremila tokom svih novogodišnjih praznika, dakle, to malte neće biti tokom celog januara, svud se dešavaju različiti skupovi i manifestacije na našim ulicama i trgovima. Vrlo je važno i da same građane upozorimo i da počnemo da razmišljamo o tome kako treba da se svi ponašamo, jer svi sami sebe treba da zaštitimo na prvom mestu. Ja imam samo neku okvirnu informaciju o nekim betonskim barikadama koje se nalaze i u samom Beogradu i u nekoliko gradova Srbije. Mislim da je to vrlo važno, moramo da budemo u korak sa svetom u odnosu na to koji nas rizici očekuju. I još jedna stvar, i time završavam. Kao članica Odbora za kontrolu službe i bezbednosti, pri podnošenju njihovih izveštaja o radu, primetno je da predstavnici sve tri obaveštajne službe u Srbiji izuzetno hvale rad sa Ministarstvom unutrašnjih poslova u prethodnom periodu i mislim da o tome treba više da govorimo, jer nema ni jedne stvari problematike kojom se MUP bavi u Srbiji, a koja teško da može da bude odvojena od saradnje sa ove tri službe, iako govorimo o generalnoj, dakle o nekoj spoljnoj bezbednosti Srbije, iako govorimo o unutrašnjoj situaciji na tu temu. I raduje me što ćemo nastaviti sa praksom oko konsultacija sa pripremama oko zakona. To se pokazalo jako dobro i u prethodnom periodu, jer je značajno smanjio broj amandmana, iako moram vam reći za ove zakone koji su u proceduri već postoje amandmani koji su predati i o tome ćemo razgovarati, ali hoću samo da podsjetim da je recimo usvajanje zakona o policiji koji smo radili sa vama konkretno, je bio jedini zakon za koji su glasali poslanici i opozicije i pozicije u prethodnom periodu, jer upravo zahvaljujući razumevanju ljudi u MUP-u i na prvom mestu vašem da prihvatite i amandmane opozicije koji su bili vrlo konstruktivni i značajno su unapredili kvalitet zakona. Hvala vam. Izvinjavam se kolegama ako sam uzela previše vremena. Ko se prijavljuje za diskusiju? Ne vidim sad ovde. Prijavite se. Nešto nije u redu. Nemam sad mogućnost da dam... Koleginice Filipovski, jel možete još jednom da se prijavite? Možemo nekako fizički da uključimo mikrofon, ako ne može ovako. Pokazuju da smo prijavili. Dajte ako možemo nešto ili možete da je fizički uključite. Dubravka, probajte sad. Evo Dubravka Filipovski. Izvolite. Zahvaljujem, koleginice Obradović. Složila bih se sa vama da je finansijska disciplina i finansijska konsolidacija zaista unapredila uslove rada u Ministarstvu unutrašnjih poslova. To vidimo po opremi koja se kupuje za određene resore u policiji, ali bih dodala da je za mene u poslednjih nekoliko godina veoma važna transparentnost Ministarstva unutrašnjih poslova, koja se može videti u svim segmentima. Činjenica da vi, ministre, lično dolazite već zadnjih nekoliko godina
sa svojim saradnicima i podnosite izveštaje Narodnoj skupštini Republike Srbije, to je sada postalo uobičajeno, i takođe da držite sastanke pred svako donošenje zakona sa predstavnicima pozicije i opozicije, praksa koju ste vi uveli. Nadam se da će vas i drugi ministri slediti, mislim da je to dobro. Imala bih sad... Da, upravo tako, to je upravo. Imala bih sada nekoliko konstatacija i nekoliko pitanja na izveštaj koji ste tromesečni podneli. Što se tiče migrantske krize, ne postoji forum, konferencija, okrugli sto u svetu, u Evropi, gde Srbija nije pohvaljena u postupanju prema migrantskoj krizi, i mislim da se to ništa drugo nije ni očekivalo od zemlje koje je decenijama unazad primila stotine hiljada izbeglih, raseljenih lica. Međutim, ono što je problem u ovom trenutku za mene, a pretpostavljam i da ste vi kao ministar i vaše ministarstvo uočili, to je svakodnevno ilegalno i nehumano deportovanje migranata iz Hrvatske i iz Mađarske. Sami ste spomenuli da Hrvatska ne poštuje sporazum koji imamo o readmisiji, međutim, mene interesuje kakva će reakcija biti na tu praksu, upravo Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno države Srbije, jer najveći broj tih ljudi se nalazi izvan bilo kakvog sistema i bez bilo kakvog prava. Rizik je da Srbija ne postane tampon zona i verujem da ćete po tom pitanju imati odgovor za mene. Drugo pitanje koje sam htela da vam postavim je, nedavno je jedan policajac ubijen u porodičnom nasilju. To je dokaz koliko policija radi jedan odgovoran i težak posao u primeni zakona o sprečavanju nasilja nad ženama i decom. Moj predlog je da se moraju pooštriti kazne za napade na policijske službenike i da li po tom pitanju nešto preduzimate. Treće pitanje je vezano za ove navijačke grupe i nesportsko ponašanje. Kao zemlja smo i u oblasti sporta poslednjih godina beležimo velike rezultate i na unutrašnjem i spoljnom planu, ali se onda desi neka situacija kao što je bila utakmica između Partizana i Zvezde. Rekla bih da je tu policija uradila svoj deo posla, ali da nije bilo saradnje sa Bezbednostnom informativnom agencijom oko te grupe koja je došla, i da li po tom pitanju nešto možete da nam kažete, odnosno da li ministarstvo priprema možda predlog zakona opet o pooštravanju kazni za navijače. Četvrto moje pitanje je vezano za terorizam. Dakle, u junu smo doneli strategiju i akcioni plan. Znam da Ministarstvo unutrašnjih poslova otvara i kancelarije za terorizam u policijskim upravama širom zemlje. Moje pitanje za vas je, s obzirom na veliki broj povratnika sa ratišta i u Srbiji i na Balkanu, i da imamo i povremene pretnje po tom pitanju, kakve su informacije po tom pitanju, koji broj ljudi, povratnika, je sada evidentiran, da li ima određenih opasnosti i koje još akcije preduzimate po tom koraku, po tom pitanju. I peto pitanje je vezano za prevenciju koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova preuzelo, to je za svaku pohvalu po pitanju ovih osam različitih tema, dakle i vršnjačko nasilje i narkomanije i druge oblasti. Moja sugestija vama je tu kao Ministarstvo unutrašnjih poslova, s obzirom da ste se već uključili u prevenciju koja je veoma važna, da uključite i ostale, da vi budete u stvari predlagač, da ste uključili Ministarstvo prosvete i ostale institucije, jer samo Ministarstvo policije ne može uraditi ništa bez Ministarstva prosvete, bez Centara za socijalni rad. Veoma je važno da se uključi struka, da se poveća vaspitna uloga škole, da se uključe moje kolege psiholozi i pedagozi da vam pomognu u tom malo lakom zadatku. Zahvaljujem. Rekla sam pet. Hvala, gospođo Filipovski. Milovan Drecun.
Poštovani gospodine ministre, evo iz ovog izveštaja se može uočiti da je evidentan napredak u radu Ministarstva unutrašnjih poslova, povećava se efikasnost, imajući u vidu i predložene zakone koji tek treba da budu usvojeni u Narodnoj skupštini. Koliko sam ja stekao utisak, izgrađuje se jedan veoma napredan sistem koji treba da Ministarstvo unutrašnjih poslova integriše sa svim strukturama društva i da bude suštinski nosilac stabilnosti, unutrašnje stabilnosti društva i države, i to je dobro. Na tom putu treba istrajati. Tu svakako ima mnogo prepreka, ozbiljnih prepreka. Ja sam hteo samo da vam skrenem pažnju na nekoliko elemenata iz ovog izveštaja. Prvo, da ne zaboravim, hteo sam da zamolim da interno pojasnite malo informaciju oko toga ko će moći sve da konkuriše oko ovih stanova koje će država graditi za pripadnike snaga bezbednosti. To se naročito odnose na pripadnike specijalnih jedinica koji će po novom rešenju moći da idu u penziju sa 45 godina i šta sada ko idu recimo u penziju u narednih nekoliko meseci, da li će onda oni moći da konkurišu za te stanove koji će krenuti tek da se grade. To iz razgovora sa njima primećam da eto imaju tako jednu nedoumicu oko toga. Tačka 3 je stanje bezbednosti u kopnenoj zoni bezbednosti na području autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Nedavno sam bio u Medveđa Kuršumlija, često bilazim to područje. I posle toga sam pokušao da zainteresujem neke investicione fondove za Sjerinsku banju kojima izvanredne prirodne resurse. Dobio sam odgovor da prirodni resursi jesu izuzetno zanimljivi, ali da je to područje nestabilno jer je blizu Kosova. Mislim da bi bilo dobro da vi, gospodine ministre, i drugi ministri češće obilazite to područje, da razgovarate sa meštanima koji se nalaze u selima u samu administrativnu liniju, da dolazi do te krađe šuma, to je već posto izgleda organizovan posao, da bi se poslala jedna poruka da to nije nestabilno područje, da je stabilnost identična drugim područjima Srbije, jer tu postoje prirodni resurs i moramo da uradimo nešto da se u ekonomskom smislu pokrene taj deo naše republike, i tu je ta stabilnost i uloga Ministarstva unutrašnjih poslova po meni veoma značajna. Vidim iz izveštaja da je, i to me posebno raduje, da je na Kosovu i Metohiji stanje bezbednosti ocenjeno kao relativno stabilno i da je za preko 2 puta smanjen broj slučajeva ispoljavanja različitih oblika etničkog nasilja prema Srbima i ostalom nealbanskom stanovništvu. Apsolutno sam ubeđen da je ovaj rezultat ponajviše proistekao iz procesa pregovora između Beograda i Prištine i postizanja briselskog sporazuma, i kada bude formirana zajednica srpskih opština, verujem da će se to stanje značajnije poboljšati. Govorili ste o bezbednosti u saobraćaju. Ja apsolutno podržavam sve mere koje se uvode. Evo, 40 godina sam vozač, ma kaže ono, najbolji vozač je živ vozač. I prešao sam preko 2 miliona kilometara svojim automobilima, mnogo toga sam video. Ali čini mi se da je vreme da zbog značajnog napretka u tehnologiji izrade automobila se preispita ograničenje brzine. Znate, ja često da bi ispoštao ograničenje brzine, negde izađem, guram auto da bi mogo da idem 20 na sat ili 30, pa ne mogu da putujem 5 sati 100 km kroz Srbiju. Ovo su ipak novi automobili, nove tehnologije. Kad vidim ograničenje od 20-30 km, stvarno ne znam kakva je svrha svega toga. Mislim da to treba se preispiti, da se izvrši novo ograničavanje brzine. Međunacionalni incidenti. Broj incidenata je smanjen za 35% u odnosu na isti period 2016. godine. Izuzetno dobra, pozitivna informacija, jer je Srbija zaista multietnička država. Ali ono što želim da vam kažem, niste identifikovali u ovom izveštaju. Uočava se jedna potencijalna opasnost da dođe do međunacionalnih incidenata zbog toga što se u romskoj zajednici stvaraju određene grupacije mladih ljudi koje počinju da se ponašaju kao organizovane kriminalne grupe. I tu već dolazi, posebno u Beogradu, do nekih incidenata. Dečak ima i odgovora s druge strane samoorganizovanih grupa, i to nije dobro. Vezano za međunacionalne incidente i za bezbedno saobraćaje, doneli smo zakon i on mora da se primeni. Mora da se spreči prosjačanje koje se odvija na ulicama Beograda. To je izuzetno rizično. Stvari koje sam video prosto ne mogu da poverujem.
Kakvu poruku šaljamo romskoj deci ako dozvoljavamo da ih organizovane romske bande zloupotrebljavaju za prosjačenje na ulicama? Da li im šaljamo poruku da treba da uče, da od svog rada mogu da žive i da treba stvaraju porodice, da budu integrisani u sve strukture društva, ili im se tako šalja poruka da će celog života biti prosjaci pa onda napredovati, biti džeparoši pa kriminalci? Mislim da je to prosjačenje odraz stanje u romskoj zajednici, da to mora da se radi na jedan organizovan način, da se preventivno deluje, i tu je uloga Ministarstva unutrašnjih poslova veoma bitna. Ja bih vas zamolio zaista da posvetite pažnju uklanjanju tih prosjaka sa ulice, jer će doći do nekih, ne daj Bože, incidenata sa tragičnim posljedicama. I ono što bih takođe hteo da vam kažem, odnosi se na, samo da nađem da je beš, evo ovde je negde, 52. strana. Evo, poslovi ljudskih resursa. Po meni, imajući u vidu kakav sistem želite da stvorite u narednom periodu, ovo je najvažniji deo posla koji treba se uraditi. Ljudi su ti koji moraju da iznesu zamisli koje imate. Očigledno je da imate jednu zamisao kako treba da izgleda Ministarstvo unutrašnjih poslova u narednom periodu. Bude savremeno, efikasno, da bude transparentno u radu koliko to dozvoljava posao, i to vam je potrebna pomoć svih nas. Ne možete bez svih struktura društva, ne možete bez Narodne skupštine. Ja mislim da je jako bitno preispitati postojeće kadrove u MUP-u, naročito one na rukovodećim mestima. Moram da vam ukažem na slučaj, recimo, koji za mene je frapantan, ali on jedan od slučajeva, kao što sam recimo ukazivao na slučaj da postojanja, nezakonitog postojanja jednog zamenika u tužilaštvu za ratne zločine. Kako je moguće da neko očekuje to tužilaštvo radi efikasno ako je tamo neko ko je nezakonito postavljen na mesto zamenika? To je potpuno urušavanje ustavnog poretka države. Slučaj da recimo u internoj kontroli imate čoveka kod vas, interna kontrola je jako bitna za funkcionisanje MUP-a, koji je odbijen od strane bezbednosti informativne agencije kada je trebao da pređe tamo. Kako je moguće da je odbijen, da je nepodoban za bio, da je podoban za internu kontrolu? Gde su silne krivične prijave koje su mu podnete, zašto su u fiokama, koje su podnete, daću vam ja podatke, koje su podnete recimo zbog nasilja, zbog prebijanja kolege izbije, ili u delu koji se odnosi na međunarodnu saradnju, takođe ima takve slučaje. Dakle, mislim da je ova politika ljudskih resursa od presudnog značaja ako hoćete da uradite posao koji je pred vama, za koji ste veoma zalegli, koji ja apsolutno podržavam. Temeljni stub unutrašnje bezbednosti svakako jeste Ministarstvo unutrašnjih poslova. Bez toga nema ekonomskog razvoja, nema ničeg. I ovo što u izveštaju nema govora o terorizmu, pretpostavljam da je to rezultat vaših saznanja da nije bilo planiranih terorističkih akcija, izraženih opasnosti, ali da to znači da veoma intenzivno pratite, i to sam mogao da vidim i na sednicama odbora za Kosovo i Metohiju, šta se dešava sa terorizmom, i želim na kraju da vam se zaista zahvalim. Vi ste kao ministar pružili najveću podršku radnoj grupi koju je formirao Odbor za Kosovo i Metohiju Narodne skupštine za prikupljanje dokaza o zločinima terorističke OVK-a. Hvala vam na tom. Od samog početka ste s nama, vi i vaši saradnici, posebno Momčilo Stevanović, koji je načelnik SORS-a sa svojim timom, izuzetno mnogo nam je pomogao, i mislim da ćemo odraditi veliki deo posla što se nas tiče, da neko od tih zločinaca se nađe pred licem pravde i da odgovara za počinjenje zločina. U svakom slučaju, ja ću podržati ovaj izveštaj. Hvala. Hvala, gospodine Drecun. Božidar Delić, zatim su prijavljeni Zoran Dragišić i Marko Đurišić. Gospodine ministre, gospodo iz ministarstva, kolege narodni poslanici, ja neću govoriti o dobrim stranama izveštaja, one su u svakom slučaju evidentne. Ukazat ću samo na neke stvari koje su meni interesantne i dati neke primjedbe, jer očekujem da u narednom periodu i te stvari mogu da se znatno poprave. Preskačem celokupan deo do analize saobraćaja. I potpuno se slažem sa svim merama
koje se sprovode, pa i sa ovim merama koje su predviđene u novom zakonu. Znam da je cilj svega toga smanjenje broja poginulih. Međutim, recimo ja lično sam protiv ove mere, merenje relativne brzine od jednog do drugog između naplatnih rampi. Jer postoje mnogo drugih danas i tehničkih sredstava i načina da se to uradi na transparentniji način. Ali, pošto već je to, da kažem, u nekom već uvedeno, da li vi možete za sledeći, recimo kada bude od januara do aprila, da izvršite analizu ove mere, pa da nam je ovde, da kažem, prezentujete. Ja sam za neke druge mere mnogo više. Rekli ste da uvodite umesto starih kamera nove kamere. Ali ako je to, recimo, ako je u pitanju Beograd, gde se gleda samo vozila koja idu u žutu, toj traci i tako dalje, to je samo jedna ili mali deo od mogućnosti koje današnja tehnologija pruža. Zašto i mi ne radimo kao što to rade druge razvijene zemlje? Bio sam u Švajcarskoj i video sam, recimo, šta znači kad neko prođe kroz crveno svetlo. Odmah, i čak i ako je noću, znači, bude slikan, znači, njegove tablice i njemu na kućnu adresu, znači, za početak, bez sudije, stiže određena kazna. Zatim, stacionarni merači brzine sa kamerama. Upravo neke kritične deonice i tako dalje, gde se dešavaju saobraćajne nesreće, gde je opet uključena, znači, dozvoljena brzina, to mesto, slika se vozilo i da li je prekoračilo dozvoljenu brzinu i sad od toga da li je prekoračilo tamo 3 km, 10 km i tako dalje, stiže na kućnu adresu novčana kazna. Ako se novčana kazna ne plati, zna se, ide se na sud. Mi ne možemo da povećamo broj saobraćajnih policajaca. To su ljudi i oni imaju svoje resurse. Ali ako imamo tehnologiju koja zamenjuje i koja 24 časa može da bude na jednom mestu, koja se premešta, nije tu samo autoput, nego i Ibarska magistrala i drugi putevi po Srbiji, moći će, po mom mišljenju, upravo na ovaj način, kada neko po džepu dobije i plati, znači, za taj prekršaj, pa čak u toku jednog putovanja i 3 ili 4 puta, onda mu neće pasti na pamet da znači, od Beograda do Niša vozi nekom tako brzinom i tako dalje. Ja zato kažem da, eto, vaša analiza neka pokaže da li je ova mera u redu. Sledeće moje pitanje vezano za readmisiju. Ovde su podaci da smo primili 724 zahteva i da smo pozitivno odgovorili na 529. Pošto su u pitanju naši državljani, sve mi je jasno, tu znači nemam nikakvo pitanje. Međutim, ukupno smo primili za treća lica 145 zahteva, realizovali smo 76. Mi nismo bogata zemlja. Te koje nam vraćaju, verovatno nam vraćaju iz mnogo bogatijih zemalja nego što je naš. Već imamo, da kažem, za naše uslove veliki broj lica koje smo zbrinuli u ovoj zemlji i, eto, moj lični stav je da ovde treba biti daleko, daleko restriktivnije to, da se ta treća lica koja nisu naši državljani, da baš vodimo računa koga ćemo primiti u našu zemlju. Jer ako ga primimo, znači on je na teretu naših građana. Jedna stvar koja je za mene najdrastičnija ili najteža u ovom izveštaju i najveći problem, to je zaštita, spasavanje, odnosno požar i eksplozije. Svugde imamo ili blago povećanje, znači da li su to krivična dela ili nešto drugo, a ovde imamo drastično povećanje
broja poginulih i drastično povećanje broja povređenih. Ja verovatno nisam u pravu, ali nekako mislim da taj sektor za vanredne situacije kao da je nekako u drugom planu. Jer ako starost vozila je prosečna 28 godina, to je previše. Ako 20% ima onih koji se ne mogu registrovati zbog toga što ne zadovoljavaju neke standarde, ali posebno je zabrinjavajuća popunjenost, jer ako se kaže da je na nivou tih formacije odelenja, a to su znači upravo formacije koje reaguju, ako je popunjenost 40 do 70%, sa popunjenosti od 40% odelenja ne mogu da reaguju. Sa popunjenosti od 70% mogu da reaguju. I meni onda tu potrebno mi je neko objašnjenje zbog čega je ta popunjenost takva i vi morate u narednom periodu nešto učiniti i oko tehničkog opremanja, znači ovoga sektora, i posebno oko popune. Jer mislim da samo stanje i broj poginulih i sve ostalo daleko, znači, kad je ceo izveštaj ovaj u pitanju, daleko je lošija, znači, situacija. Sa ovim drugim stvarima možemo biti zadovoljni, ali sa ovim ne. I samo prvi put smo dobili ovaj komparativni prikaz kretanja broja pojedinačnih krivičnih dela u našoj državi i u Evropi. I kad ovo gledamo, da mi stvarno ne trebamo u Evropu. Jer razvijene zemlje Evrope, Francuska, recimo, razbojništva, Srbija je tu. Jedan Baltimor koji ima, recimo, 650.000 stanovnika, 311 ubistva prošle godine. Srbija do današnjeg dana ima manje od 80.000 ljudi. Dakle, što kažem, su ti podaci nevjerovatno, kao što vi kažete, kada poredi, ljudi često kažu, kod nas je ovako, samo neće da pogledaju kako je to kod drugih. Da pogledaju kako je to u Francuskoj, kako je u Engleskoj, kako je u Nemačkoj, po broju stanovnika, recimo na 10 ili na 100.000 stanovnika, da vide koliko je Srbija zaista bezbednija. Šta da radim, mislim, to je, ljudi to ne žele nikada prihvatiti, ali to je tako. Vidite, ja kad to gledam, onda počinjem da se pitam, da li su ovo podaci u redu? Jer za sve vrste... Kako su to naši kriminalci, kad to dozvoljavaju? Dobro, tamo su možda i naši. Ajde i to, neka bude. Neka bude i to. Ali, eto samo, znači, trebalo bi u svim, ako je moguće to, makar u izveštajima ovako pri kraju godine, da i u buduće imamo ove komparativne analize, ali da nam date neku garanciju da su ovo stvarno podaci... Video sam ovde da se to... Dakle, mi ih ne izmišljamo, mi ih ne formiramo, mi samo preuzimamo i dajemo izvor odakle strukture. Onda znači nemamo mi baš mnogo nešto da učimo od tih velikih i razvijenih zemalja. Oni bi trebali da dođu da uče ovde kod nas, jer vidim da smo mi ovde negde čak u zlatnoj sredini ili u gornjem delu država po većini, znači, tih merila i krivičnih dela. Hvala. Hvala, kolega Deliću. Zoran Dragišić. Zahvaljujem, gospođa predsednice. Pa, trudit ću zaista da ne ponavljam sve ono što su rekle koleginice i kolege pre mene. Naravno, ovaj izveštaj je već tradicionalno izveštaj koje dobijamo iz MUP-a, su vrlo kvalitetni, vrlo pregledni, vrlo informativni. I na osnovu ovih izveštaja zaista možemo da donesemo prave zaključke. Ovde je jedan trend opadanja broja izvršenih krivičnih dela i broja otkrivenih krivičnih dela primetan kada je u pitanju borba protiv kriminala. I mi već sada možemo konstatovati da u poslednjih nekoliko godina policija zaista radi dobar posao i to svi pokazatelji kažu. Pogotovo kada imamo u vidu komparativne analize o kojima je kolega Delić počeo da govori, ako vidimo Srbiju u odnosu na najrazvijenije evropske i svetske države, onda zaista imamo razloga da budemo ponosni na rad naše policije i
da kao narodni poslanici pohvalimo Ministarstvo unutrašnjih poslova i policiju, jer za to zaista postoje dobri razlozi. Ono što u ovom izveštaju je za mene vrlo značajno, to je izrada akcionog plana za sprovođenje strategije policija u zajednici, jer policija u zajednici je zaista jedan odličan način da se preveniraju različita krivična dela, prekršaja i da se ukupna bezbednost stanovništva podigne na jedan viši nivo i pogotovo ako imamo u vidu različite aktivnosti koje su u okviru te strategije sprovođene, onda je sigurno da možemo pretpostaviti da je dobar deo toga se zapravo i reflektovao na ove odlične rezultate koje Ministarstvo unutrašnjih poslova postiže. Druga stvar koju kolege nisu spomenuli, a mislim da je izuzetno važna, ako pogledamo broj ljudi iz oblasti privatnog obezbeđenja koji su prošli obuke u Ministarstvu unutrašnjih poslova, izdato je 27.208 licenci fizičkim licima. Znači, ako imamo u vidu koliki je to broj ljudi, da je praktično privatne službe bezbednosti po broju ljudi koji rade nadmašuju snage Ministarstva unutrašnjih poslova i Vojske Srbije, onda moramo imati u vidu, dakle, da je to snaga koja se vrlo često zaboravlja kada govorimo o bezbednosti Srbije, a zapravo od Ministarstva unutrašnjih poslova zavisi da li će privatne službe bezbednosti biti problem ili će biti rešenje problema. Dakle, od načina na koji oni prođu obuku, od načina na koji se licenciraju, od načina na koji Ministarstvo unutrašnjih poslova sprovodi kontrolu nad radom lica i privrednih društava koje se bave pružanjem usluga bezbednosti, u velikoj meri zavisi jedan značajan deo sveukupne bezbednosti Republike Srbije. Dakle, posebno bih istakao značaj edukacija koje se sprovode. Dakle, mi ćemo tek, znate, problem kod obrazovanja i problem kod edukacija je u tome što vi ne vidite odmah pozitivne efekte, međutim, oni se u jednom dužem vremenskom periodu primećuju i mislim da je inicijativa Ministarstva unutrašnjih poslova da se ode u škole i da se deci govori o najvažnijim bezbednostnim problemima, pre svega onim problemima koji se neposredno odnose na njih, da je to izuzetno važno i zaista mislim da mi odavde iz Skupštine treba da ohrabrimo Ministarstvo unutrašnjih poslova da nastavi sa takvim aktivnostima, jer to pored edukacije, pored toga što deca saznaju neke stvari i o bezbednosti saobraćaja, i o bezbednosti na internetu, i o kriminalu, i o drogama, to svakako utiče i na razvijanje jednog pozitivnog odnosa prema policiji, što je izuzetno značajno, i mislim da bi bilo jako važno da se, kad god je to moguće, da uniformisani policijski službenici odlaze u škole, prosto da se ta barijera koja eventualno bi postojala između dece i policije razbije i da deca steknu poverenje u policiju. To je izuzetno važno. Međutim, kada je edukacija u pitanju, mislim da je taj vid edukacije veoma dobar i primenjiv kada su u pitanju deca uzrasta osnovnih škola. Kada su u pitanju srednje škole, ja mislim da morat ćemo da porazmislimo malo o načinima na koje ćemo vršiti edukaciju na tom višem uzrastu. I ja mislim da ne bi trebalo uopšte da bežimo od razmišljanja da se u škole uvede predmet bezbednosna kultura, i to naravno ne možemo uraditi niti preko noći, niti kampanjski, znači tu moramo napraviti jednu ozbiljnu pripremu i tu Ministarstvo unutrašnjih poslova, s obzirom na teme koje bi se obrađivale u okviru tog predmeta, mora da ima vrlo značajnu ulogu. Naravno, pored toga je važno i Ministarstvo odbrane i visokoškolske institucije, pre svega Fakultet bezbednosti, učiteljski fakulteti, filozofski fakulteti u Srbiji koji se bave obrazovanjem, da se osmisli jedan dobar program koji bi srednjoškolce uveo, pogotovo ako imamo u vidu i ova sve koje smo imali rasprave oko obuke stanovništva i za vanredne situacije i za reagovanje u različitim kriznim situacijama. Mislim da je školski sistem svakako najbolji za to. Naravno, ne mislim da treba da vraćamo predmet odbrana i zaštita kakve smo imali nekada u školama, ali razmisliti o tome, o savremenim sadržajima. Ja ne bih bežao čak ni od toga da u četvrtim razredima srednje škole, gde su deca već punoletna,
se sprovede obuka i u bezbednom rukovanju vatrenim oružjem i još nekim oblastima koje su važne, gde bi svršeni srednjoškolci praktično kroz ta znanja koja dobiju mogli da se uključe i u akcije zaštite i spasavanja, kroz ličnu i uzajamnu zaštitu, ali i da se i motivišu za prijavljivanje za dobrovoljno služenje vojnog roka i da možemo računati na jedan mnogo širi deo stanovništva koji će proći bar osnovnu obuku da bi mogao da se aktivnije uključi u sve ono što je važno za nas. Ja neću dalje da vam uzimam vreme, dakle uz zaista sve pohvale i na ovom izveštaju i za sve pohvale za rezultate koje ste postigli u ovome, u ovom periodu koji je izveštaj, želim vam da naravno nastavite tako i siguran sam da ćemo i u budućnosti dobijati ovakve ili bolje izveštaje i da ćemo ono što, da kažemo, ona krivična dela koja su povećana, da ćemo imati tendenciju smanjenja i u idućem periodu. Hvala. Hvala kolega Dragišiću. Marko Đurišić, izvolite. Hvala. Pa, ja sam lično očekivao više od ovog izveštaja, kao i od izlaganja ministra, s obzirom da je pre nešto više od godinu dana ministar objavio rat mafiji, kada je ubijen jedan takozvani navijač. Ministar je objavio rat mafiji. Nikad nismo do duše dobili odgovor da li smo prethodno imali neko primirje sa mafijom, pa smo onda objavili rat, ali kakvi su rezultati, recimo, tog rata objavljenog mafiji? I da li je, recimo, tu istraživano šta žandar Nenad Vučković sa tim ubijenim navijačem i još jednim koji je umeđu vremenu završio zatvoru, optužen, prvo bilo je priča da je ubio, a kasnije da je ispalo da je samo optužen za saučesništvo u ubistvu, nekim veljom, nevoljom ili kako se već zove. Šta je navodno žandar sa njima radio u streljani vojnoj i šta su oni to upucavali, šta su oni to trenirali, kako je to društvo za jednog pripadnika ministarstva unutrašnjih poslova. Ovaj izveštaj ne bavi se, po meni, na prikladan način borbe protiv korupcije. Ovde smo neke moje kolege govorile o ovom delu koji ste nam prvi put dostavili i gde se daju neke uporedne analize broja raznih krivičnih dela u raznim državama u odnosu na Srbiju i ima jedna tabela gde je ubedljivo Srbija na prvom mestu, to su krivična dela iz oblasti korupcije. Daleko, daleko iznad evropskog proseka ili proseka čak i susednih nekih zemalja. U ovom vašem izveštaju na 8. strani zato stoje ovako, kaže, ilustrativni pojedinačni slučajevi podmićivanja radnika javnih službi, i onda ti ilustrativni slučajevi su hapšenje medicinskog tehničara iz kliničkog centra Vojvodine i nekog hirurga iz Bora. E, ako vi mislite da ćemo tako da se izborimo sa korupcijom, ja mislim da nećemo. Ja bih voleo onda, ako ništa drugo, makar u izveštaju za ovaj period, kada budete pisali, da recimo čitamo ilustrativni primer podmićivanja radnika gradske uprave u Beogradu oko nabavke novogodišnjih jelki. Jer je više nego jasno da se tu radi o korupciji, o nekim nelegalnim poslovima, ako neko prvo na jednom čudnom tenderu dobije posao koji treba da naplati 83.000 evra, onda se tog posla, da kažem, tih para odrekne i to reši da pokloni, navodno, građanima Beograda. I ako to nije dovoljno da se pokrene istraga, ja ne znam šta jeste. Ono što ovde ne vidim i ne znam u kojem delu statistike, a to je da li je ovaj deo koji govori o pretnjama pripadnicima koji rade u medijima ili u ovom delu koji govori o teškim krađama i krađama, obijanje stana novinarke KRIK-a Dragane Peć. To nije navedeno, navedeno je u slučajevima gde govorite o napadu na radnike iz medije, novinare, o slučaju napada na novinare ispred
protesta ispred televizije Pink. Ovog dela nema, pa me zanima šta se tu uradilo i da li se nešto uradilo za ovih 6 meseci. Nema ni ovoga, nikakvog komentara i ovoga što se dešava u Nišu već nekoliko meseci. Paljenje kola 7 ili 8 puta, vidimo da je juče konačno neka reakcija bila kao u vidu smene načelnika policije, ali mene zanima da li je koren toga u tvrdnji, sada vidimo i nezakonito penzionisanog inspektora iz Niša, Nebojše Blagotića, koji je izjavio da istrage, da rezultati iz istrage iz policije koje on vodio su preko BIA i SNS-a završavali do osumnjičenih. I da te istrage iz tog razloga nisu mogle da se završe uspešno, a on je, kaže, nezakonito penzionisan, pa ćemo vidjeti kako će se to dalje odvijati. U ovom izveštaju ne piše ništa, a i vi niste rekli nijednu reč o, a tačno je se dešavalo u svih ovih 3 meseca ovog izveštaja, o legalizaciji, odnosno kampanji za legalizaciju naoružanja, predaju naoružanja i legalizaciju. Ono je okončano početkom oktobra i legalizovana je najmanja količina, odnosno predato je najmanja količina oružja do sad, 1100 komada. Ja mislim da taj način očigledno ne može da reši problem te količine nelegalnog naoružanja koje postoje u Srbiji, ako kažemo da je minimalno 200.000, ovo je manje od 1%, i sasvim sigurno ne rešava problema. Vidimo da, nažalost, razna krivična dela, pa i ova nasilje u porodici se dešavaju, i ovaj policajac koji je u osnovnom poginuo pre neki dan, poginuo je od upotrebom automatskog oružja koje je nelegalno bilo kod čoveka koji je, nažalost, ubio pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, i sasvim sigurno da je potrebna neka drugačija strategija. Vi ste ovde govorili, a mislim da vi to morate da razumete s obzirom da ste bili i poslanik i predsednik parlamenta, o zakonima i o tome kako je MUP smanjio, povećao neke kazne u ovom zakonu o bezbednosti u saobraćaju. Vi ste predložili, ministre, a Skupština će usvojiti jednog dana. I tu mogu sa vama da podelim, u stvari vi niste izrazili zadovoljstvo, ja sam nezadovoljan što ti zakoni i zakon o bezbednosti u saobraćaju i pre svega zakon o javnom redu i miru koji je podnet Skupštini 10. oktobra sa idejom da se povećaju kazne za upotrebu petardi, nažalost nije usvojen. Sad u sezoni petardi. Nije do vas, kao ministra. Jeste do vas kao funkcionera SNS-a, jer vi na vašim predsedništvima odlučujete... Mislim, naravno, pošto to su svakodnevno svedoci toga da se vladajuća stranka meša u rad državnih organa. Ja konstatujem da, nažalost, taj zakon nije, evo, došao na red, kao ni zakon o bezbednosti u saobraćaju, kao ni ovi drugi zakoni, nisu oni baš svi dobri koje ste predložili, ali o tom potom kad dođu na red. Ništa niste u ovom izveštaju rekli, niti govorite o tome na koji način se MUP bori da se smanji curenje informacija iz istraga prema medijima. I da li ste preduzeli konkretne neke mere, kako podaci se nalaze gotovo svakodnevno na svim stranama tabloida, kako se pojavljaju snimci hapšenja koje su očigledno pravili pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, kako ti snimci završavaju u medijima, na portalima i sl. Ja sam vam u ovom periodu postavio pitanje na koje nisam dobio zadovoljavajući odgovor, a pitanje sam postavio kao poslanik oko činjenice da je 23 prekršajne prijave podnete protiv učesnika protesta protiv diktature,
iako ste vi u aprilu mesecu izjavili da neće biti preduzimane mere ni protiv koga ukoliko ti protesti ostanu miri. I da građani imaju pravo da protestuju, jer je Srbija demokratska zemlja. Nekoliko meseci posle mi vidimo da su 23 prijave podnete od strane MUP-a i ja sam postavio pitanje ne kako, po kom osnovu, jer ja to znam, nego da li ste vi svesno ili nesvesno lagali kad ste izjavili da neće biti preduzete mere. I sad, onako, jedan malo lični, da kažem, komentar, pošto se prvi put ja našao u ovoj vašoj statistici MUP-a, ne znam da li je to krađa ili teška krađa, s obzirom mi je letos ubijen stan, i nikad mi se niko nije javio iz ministarstva posle, odnosno jeste se javio jedan inspektor da pita kako možda vrati onaj snimač kamera koji su snimile provalnike. Naravno, ništa ne znam šta je, ko su ljudi, da li su identifikovani. I onda, kada sam primetio tragove da mi je ponovo neko pokušao da obrije stan, ja se nisam obratio MUP-u. Znači, tako, verujem, ljudi zbog gubitka poverenja se i smanjuje broj prijava, jer ja apsolutno nemam nikakvo poverenje po svog iskustva da će mi MUP pomoći i zaštititi me kao građanina, pa ću, da kažem, naći verovatno i trudim se da nađem način da se sam zaštitim. Ali mislim da je to loše i da treba videti da li su i takve stvari i šta je sve rezultat ovih statistika kojim ste se vi hvalili, kako je navodno stanje u Srbiji danas bezbednosno bolje nego što je bilo pre godinu, dve, a pogotovo 5-6 godina. Hvala. Hvala kolega Đurišiću. Borisav Kovačević. Hvala predsednice. Ja sam namerno sačekao da bude više govornika ispred mene da bi govorili o nekim stvarima o kojima sam ja hteo govoriti, da bi se smanjilo to, jer bi mi trebalo sat vremena ako bi hteo da govorim o svemu onome na šta me podstakao ovaj izveštaj. Ali, da se ne stekne pogrešan utisak, za razliku od prethodne ocene, za mene je ovo, gospodine ministre, najbolji tromesečni izveštaj Ministarstva unutrašnjih poslova koji je do nas došao do sada. Kad to govorim, imam u vidu nedostatak obrade nekih poglavlja koja su ovde pomenute, nekih oblasti i tako dalje. Ali ono što je urađeno, urađeno je na jedan mnogo kvalitetniji način nego što je to ranije rađeno. Primer za to mi je posebno ovo poglavlje organizovanja trgovine i krijumčarenja ljudi. Organizovanje trgovine i krijumčarenja ljudi. Ovo je za mene primer kako jedan problem, jedan segment aktivnosti treba dati kao informaciju namenjenu ovom odboru. Jer imamo, za razliku od toga, određene segmente koji idu previše u širinu sa podacima koji nisu potrebni ovom odboru. Imate, uslovno rečeno ili karikirano, bezbroj navedenih pojedinačnih primera koji mi znače kao građaninu, ali ništa mi ne znači, pa se objašnjavaju slučaj po slučaj. Mislim da je to suvišno za nas. Ovde u ovom poglavlju oko krijumčarenja ljudi, koji je za mene, vi ste, gospodine ministre, istakli kao prioritet drogu,
i sve što se oko nje događa. Sa vašeg stanovišta i slažem se potpuno zbog širine te vrste kriminala u društvu. Ali je za mene trgovina i krijumčarenje ljudi gledano i humanistički i društveno daleko teže s jedne strane i drugo daleko značajnije za društvo. Ovde vidim izuzetnu organizovanost MUP-a na tome, jer sam saznao stvari koje nisam znao, možda su drugi znali, oko ukupne uređenosti sada ove oblasti, doneta su brojna dokumenta, da li u vidu strategija ili drugih nekih dokumenata, s jedne strane, zatim vrlo je značajno preuređena i kvalitetno poboljšana organizacija delovanja na ovom planu, u ovom segmentu. Kao i unapređenje rada. I što je najvažnije, sve to što je doneto, što je normirano na neki način i tako dalje, što je programski usavršeno i unapređeno u toj oblasti, ono je u dobroj meri i zaživelo. Jer su predstavljene i obavljene opsežne aktivnosti te nove organizacije MUP-a u ovoj oblasti kriminala. Mislim da je isto tako iskazana izuzetna efikasnost organa unutrašnjih poslova kada je u pitanju krijumčarenje i trgovina drogom. I oko toga se neću duže zadržavati, ali mislim da je ovde upadljivo to u ovom tromesečju, u ovom izveštaju. I osim toga imamo ovde, hoću ovo navesti kao primer, ali i u mnogim drugim segmentima u izveštaju data je ocena od strane MUP-a, data je ocena stanja u toj oblasti i ocena teškoća MUP-a u radu. Molim vas, to je za mene kao člana ovoga odbora izuzetno bitno i značajno. Ja vas molim da u buduće to kod izrade ovih materijala imate uvek u praksi sa to dobrom praksom da se nastavi. Ima jedna stvar koja me, ja mislim da to na sedmoj strani, treći stav, u kome se govori o brojnim upravama, koliko je povećanje krivičnih dela kad su u pitanju koruptivna krivična dela, o njima govorim. I ovde bi mi sad jako dobro došla takva jedna ocena, kao što sam pomenuo napred, što je data, zašto je ovako drastično povećanje, koje se kreće od 70% do trostrukog povećanja u odnosu na isti period prošle godine. Mislim da takva jedna kardinalna, dramatična situacija zaslužuje jedan ocenski osvrt, jer vi kao ministarstvo ste ti koji znate situaciju na terenu i možete dati nama veoma značajnu ocenu i pogled na taj problem.
Druga stvar koja je ovde značajna, kad je u pitanju korupcija, i to je dobro dato u tom delu teksta, to je, kad je u pitanju struktura ljudi koji podležu korupciji, pa imate ljude, ne u malom broju, iz državnih organa, nisu to znači nekakve ljudi koji rade u prodavnicama, ljudi iz državnih organa, ljudi iz raznih inspekcija, inspekcijskih organa, dakle, upravo oni koji treba se bore protiv toga, iz pravosuđa, tužilaštva, prosvete, zdravstva i tako dalje. I jako je bitno da se vidi struktura, društvene strukture u kojima dominira ovaj problem. Za taj minut, ovo ostalo ću sve ostaviti, mislio sam nešto da kažem oko privatnog obezbeđenja, ali bi samo zamolio odgovor na jedno pitanje. Suzbijanje ostalih oblika kriminala u toj oblasti, kaže, izvršeno je ukupno 20.527 krivičnih dela. A prijavljeno je samo 12.827. Nije mi jasno zbog čega. Kao izvršenih. Zatim, rasvetljeno je oko 49,9% krivičnih dela. Mislim da je to visok procenat i da je to dobro. Izvršeno je 11.162 krivična dela nepoznatih učinilaca, a rasvetljeno 50%. Zato podvlačim, zato je značajan taj broj od 50%, zato što se radi o nepoznatim izvršiocima. Ako mogu, samo jedno pitanje iz oblasti koje je jako važno, iz oblasti privatnog obezbeđenja. Da li je dosadašnja primjena zakona pokazala da je potrebno pristupiti već, jer mi smo kad smo donosili taj zakon rekli da je to prvi put se donosi taj zakon i da će praksa vrlo brzo pokazati gde ga treba dograđivati. Imamo li indicije, nagoveštaje već da li bi trebalo pristupati i u kojim delovima njegovom usavršavanju. Jer mi imamo taj zakon u kome, recimo, nije ničim regulisan status stranih pravnih lica koja se u ovoj zemlji bave privatnim obezbeđenjem. I njihov status u zakonu nije ničim označen u uslovima ratne opasnosti ili uslovima rata. A radi se o izuzetno velikom broju kratkih pa i dugih cevi. Radi se faktički o jednoj maloj vojsci. Hvala lepo. Hvala kolega Kovačeviću. Zoran Radojičić, poslednji prijavljeni. Zahvaljujem, predsednice. Dobar dan želim gospodinu ministru i svim njegovim saradnicima. Ja dolazim iz Obrenovca i tamo dugi niz godina živim sa svojom porodicom i ovom prilikom bih želeo da ukažem na zabrinutost velikog broja građana Obrenovca zbog prihvatnog centra za migrante koji se nalazi u nekadašnjoj Obrenovačkoj kasarni. Pored niza incidenata koji su se desili, a sa kojima ste vi kao ministar unutrašnjih poslova svakako upoznati, ono što mene posebno zabrinjava
je sama lokacija tog prihvatnog centra. Naime, on se nalazi praktično preko puta razvodnog postrojenja termoelektrane Nikola Tesla A u Obrenovcu i u neposrednoj blizini same termoelektrane Nikola Tesla A. Termoelektrana Nikola Tesla A je jedan od strateških objekata, dakle, od strateškog značaja za našu državu. Dugo i niz godina je to bio objekat najveće termoelektrane na Balkanu. Dakle, tamo radi veliki broj ljudi, a kada je reč o migrantima, to su lica čiji identitet mi praktično teško da možemo da proverimo i utvrdimo. U termoelektrani Nikola Tesla A, dakle, pored lignita koji se koristi za proizvodnju električne energije, nalaze velike količine mazuta koje se koriste za stabilizaciju vatre, takozvanu stabilizaciju vatre u fazama pokretanja termoenergetske jedinice, recimo kada jedan blok kreće u rad, kako to zaposleni tamo kažu u žargonu, da ne govorimo o tome da tamo takođe ima vodonika koji se koristi za hlađenje određenih sistema u procesu proizvodnje i tako dalje i tako dalje. Dakle, postoji jedan ogroman rizik, bezbednosni rizik, kako po građane Obrenovca, tako po zaposlene u termoelektrani Nikola Tesla A u Obrenovcu, ali ogroman rizik i po nacionalnu bezbednost. Predlažem da se što hitnije, dakle, razmotri izmeštanje tog migrantskog centra iz Obrenovca, zbog svih ovih navedenih razloga. Ja spadam u red ljudi, dakle, koji razume tuđu nesreću. 90. godina sam služio vojni rok i nagledao sam se silnih izbeglica, teških ljudskih sudbina. Uostalom, u martu ove godine general Božidar Delić i ja smo bili u poseti Siriji, gde smo imali prilike da provedemo 3 časa u razgovoru sa sirijskim predsednikom Bašarom el-Asadom, da posetimo rusku aviobazu Hmeymim, centar za primirje i da posetimo na kraju grad Alepo. Lično smo se, dakle, uverili u razmere stradanja, odnosno zašto su sve kadri teroristi, dakle, pripadnici islamske države i oni koji ih podržavaju. Mi smo tada već nezvanično bili upozoreni da kako se bude primicala kraju borba protiv terorizma u Siriji, tako će broj terorista u Siriji napuštati Siriju, misli se na one koji su, razume se, preživeli, i mnogi po zadatku, dakle, će prelaziti u neke druge zemlje, gde će mirovati do nekog narednog perioda, dakle, dok ne dobiju naređenje da izvrše neki novi zadatak, neki novi teroristički akt. Dakle, ako znamo sve ovo što znamo, mislim da što hitnije, dakle, treba preduzeti izmeštanje, dakle, tog migrantskog centra. Mi smo u jednoj prilici kao država Srbija, ako se ne varam, poslali avionom pomoć za Siriju i to je za svaku pohvalu. I inače, daleko više treba povesti računa kako bi se fizički sprečio, dakle, dolazak tih ljudi u našu zemlju. Obezbeđenje graničnih prelaza je od velikog značaja, ali granični prelaz je samo jedna tačka na graničnoj liniji. Dakle, daleko energičnije i mnogo više truda treba uložiti, dakle, u obezbeđenje čitave granične linije na svim onim tačkama koje su kritične kada je reč o prelasku migranata. To je prvo ono što sam želeo da ukažem. Drugo, to je da pitam dokle se stiglo sa obradom zahteva našeg počasnog konzula, gospodina Bapkena Simonjana. Bapken Simonjan je počasni konzul Republike Srbije u Republici Jermeniji, čovek koji preko 40 godina razvija srpsko-jermenske veze i on je pre nepunih 2 godine, ako se ne varam, podneo zahtev za dobijanje našeg državljanstva. Reč je o jednom časnom i uglednom čoveku, dakle, koga veoma poštuju u sredini gde živi i ne samo tamo, veoma je poštovan i ovde, dakle, gaji već decenijama unazad prijateljstva sa našim poznatim intelektualcima, umetnicima, piscima, pesnicima i tako dalje. Ja, kako sam nezvanično obavešten, taj zahtev je trebalo da dođe na vladu, zahtev za dobijanje državljanstva. Pratio sam negde do broja 110 u službenom glasniku, nisam video da je objavljeno, pa samo ako imate neku informaciju u vezi sa tim. Saglasan sam sa gospodinom Đurišićem kada je reč o potrebi da se borba protiv kriminala povede mnogo energičnije na svim nivoima. Takođe bi se kratko osvrnuo, dakle, i na predlog gospodina Drecuna o potrebi da se preispita takozvana vertikalna signalizacija, dakle,
To ja isto vidim kao problem, postoji, čini mi se, veliki broj saobraćajnih znakova, vozač sam već 25 godina, koji stoje ko zna koliko decenija. Kada su postavljeni, podrazumeva se da u zonama škola, recimo, ne treba menjati postojeća ograničenja, to se podrazumeva, dakle. Eto, to je ono što sam ja ukratko želeo da vas pitam, dakle, a ovo oko migrantskog centra je svakako najvažnije. Ono što bih želeo da pohvalim, to je pojačano prisustvo pripadnika saobraćajne policije, pre svega kada je reč o kontroli, dakle, alkoholisanosti vozača koji upravljaju motornim vozilima. Veoma je dobro što se te kontrole vrše i treba ih vršiti još više. Hvala vam. Hvala kolega Radojičiću. Pošto nema više prijavljenih za pitanja, ministre Stefanoviću, možete li vi sada da odgovorite? Prijavite se samo. Ajde još jednom, ja vas nešto ne vidim sad ovde. Ćemo da vidimo još jednom, samo tren. Ajde, vidite opet. Dobro je. Hvala. Dakle, počet ću najkraće da samo pokušat ću u nekoliko rečenica se osvrnem na skoro svako pitanje koje sam uspio da pribeležim. Dakle, vezano za novogodišnje praznike, ja sam imao redovan sastanak sa 27 gradonačelnika koji su sedište 27 uprava, policijskih uprava u Srbiji, zajedno sa načelnicima policijskih uprava, smo im predstavili model, naravno, a u komunikaciji su sve policijske stanice sa svim opštinama u Srbiji, sa modelima kako da se poveća bezbednost, dakle želimo da uključimo lokalne samouprave i policije i druge službe bezbednosti će ju tokom novogodišnjih praznika, ali u svako drugo vreme primenjivati određene mere i radnje da zaštite bezbednost građana i preventivno, naravno, ne previše invazivno, ne želimo da to deluje zastrašujuće, već upravo ćemo se truditi i zato smo dali savete uspešnih modela koji su primenjivani, kako da to građani urade. Hvala vam na primećenoj dobroj saradnji MUP-a sa službom bezbednosti, stvarno to je neki deo i mog posla i faktički svih drugih kolega. Mislim da je veoma važno da služba bezbednosti veoma tesno sarađuje, jer bez toga nema dobrih rezultata i danas je ta saradnja zaista bolja. Što se tiče pitanje gospođe Filipovski, vezano za migrantsku krizu i deportovanje ovih migranata iz Hrvatske, mi inače u stalnoj komunikaciji sa međunarodnim organizacijama, Evropskom komisijom i svim ostalim imamo drugim relevantnim faktorima, ukazujemo na sve ono što naši organi bezbednosti primećuju na državnoj granici u postupanju drugih zemalja prema Republici Srbiji, prihvatanju ili neprihvatanju readmisije i u procesima ilegalne deportacije sa jedne na drugu teritoriju. Dakle, mi upozoravamo na ono što možemo. U kontaktu smo sa svim relevantnim, sa svim graničnim policijama susednih zemalja, dakle i u svakodnevnim komunikacije pokušavamo da uspostavimo što pravilniji sistem razmene u svakom smislu i nećemo dozvoliti, naravno, da Srbija bude neka tampon zona da se ovde lageruju migranti, a da faktički svi ostali se prave ludi i da na njihovoj teritoriji ne može niko da dođe. Dakle, apsolutno ćemo taj model izbjeći. Na našoj teritoriji se danas nalazi gotovo duplo manje migranata od onog što je naš smešteni kapacitet, tako da mi nismo bezbednostno ugroženi. Najveći broj njih se nalazi u Preševu, dakle u prihvatnom centru. Što se tiče teži kazni, mi se slažemo da moja inicijativa da se pooštre kazne za napade na policajce već otišlo u Ministarstvo pravde. Ja očekujem da će se ta inicijativa kroz određeni zakon, predlog zakona naći pred Narodnom skupštinom i da će Narodna skupština naravno to podržati. Mi mislimo da to je veoma važna poruka za naše društvo. Što se tiče navijačkih grupa, mi smo napravili radnu grupu, odnosno jedno radno telo vlade za suzbijanje nedoličnog ponašanja na sportskim manifestacijama, dakle ne samo nasilje, ilegalno kockanje, kladionice, alkohol, sve ono što ide, što prati sportske manifestacije, doping, kroz različite ministarstva koje učestvuju u tome. Jedan kratak rok smo dali za predlog mera kako bi se još više suzbilo sve ovo. Kada govorimo o nasilju, dakle, policija u ovom incidentu koji se dogodio na derbiju pohapsila sve one koji su bili učesnici incidente i mi imamo određena saznanja koja naravno interesuju istrage, ne bih i dalje iznosio na otvorenoj sednici, ali svakako da
veća uloga društva, nije to posao samo policije, policija može da primeni i policija primenila sve svoje zakonsko ovlašćenje, uhapsila izgradnike i predala ih sudijama, odnosno tužiocima na dalje postupanje, ali učešće porodice, učešće škole, učešće društva, sve ono što smo govorili o prevenciji, kada ti svi mehanizmi zakažu, onda je nemoguće očekivati da će policija, kada to već eruptira na nekom stadionu, će sad policija rešiti sve ono što nije rešila porodica 30 godina u životu tog mladog čoveka, da će sad policija za jedno popodne da ga nauči i pristojnosti i poštovanju i normalnosti. To je posao svih nas. Ako moje dete ode na stadion i izbode nekom nožem, onda je to prvo moj promašaj. Prvo je to moj problem kao roditelja, a onda i svih ostalih. Dakle, tu očekujemo mnogo veću podršku čitavog društva. Što se tiče terorizma i povratka sa ratišta, mi imamo u ovom trenutku 10 lica koje su se vratila sa ratišta da se nalaze, da su otišla sa teritorije Republike Srbije. Tu ne računam Kosovo i Metohiju, jer tu nemamo sve operativne podatke. Na Kosovu se radi o nekoliko stotina lica koje su uglavnom na ratištima u Siriji i Iraku, neki su se vratili, neki su poginuli. Od ovih 10, 4 se nalaze u zatvoru u Srbiji, jedan u zatvoru u Grčku, dvoje u zatvoru u Austriji, dvoje u zatvoru na teritoriji APK i jedan se nalazi u statusu zaštićenog svedoka. Dakle, svi su pod merama nadzora zaštite ili se nalaze u zatvorskim jedinicama, tako da oni nisu u pretnji u tom smislu, ali mi intenzivno pratimo naravno i sva ostala lica za kojih jedan deo znamo da su, odnosno vode se kao poginula, a jedan deo lica se još uvijek vodi. Međutim, primetan je taj trend povratka posle pobeda koalicija saveznika u Siriji i Iraku, dakle, posle tih dobrih rezultata primetan je povratak i naravno strah da će jedan deo ratnika Islamske države pokušati prodor u Evropu i zbog toga sve policije i sve bezbednostne službe na teritoriji Evrope intenzivno sarađuju u tom smislu. Što se tiče pitanja gospodina Drecuna, naravno i ono što ste vi rekli, uključivanje svih ostalih, sve ostale službe se uvek uključuju, naravno i uključujemo i sve druge ministarstva i sve one druge koje, kada se govori o prevenciji i edukaciji, ministarstvo prosvete je važan partner ministarstva unutrašnjeg poslova u ovom smislu i bez njih mi to ne bi mogli da uradimo, ali mislimo da će ovaj pilot projekat dati dobre rezultate i da će možda, i ono što je rekao gospodin Dragišić, da će možda to prerasti u neku vrstu predmeta, ali ajde kažemo da ćemo vreme da ovu godinu testiramo kao pilot projekat i da vidimo šta su nam prednosti, naravno šta su mane. Što se tiče stanova za pripadnike službe bezbednosti, predsednik Republike i predsednica vlade, zajedno sa ministrima koji su nadležni za unutrašnje poslove i odbranu i direktorom bezbednosti informativne agencije, napravili smo sporazum da se započne projekat za zbrinjavanje svih pripadnika službe bezbednosti koji nemaju stan ili imaju neadekvatno rešeno stambeno pitanje. I mi smo napravili na nivou vlade jednu značajnije radno telo koje je već zasedalo i koje je faktički dalo smernice šta treba da se prihvati od naših potreba, odnosno da se prikaže od naših potreba, potrebe i interesovanje pripadnika bezbednostnih službi. Gradili bi se stanovi na određenim lokacijama širom zemlje gde postoje potreba pripadnika službi bezbednosti, gde će lokalne samouprave, odnosno država, obezbediti besplatno priključke, zemljište, a da kažem, započne izgradnja stanova, će pripadnici službe bezbednosti to moći da plate po veoma povoljnim cenama od plike u rangu od 450 do 550 evra po kvadratnom metru uz povoljno subvencionisane kredite državnih banaka ili već kako će se obezbediti finansiranje, ali veoma povoljno za sve njih. Ono što jeste bilo pitanje što ste vi rekli, bit će potrebno, naravno, s obzirom da mi to sad počinjemo, prosto u jednom trenutku, jednog dana će morati se napravi presek. Neko ko je otišao u penziju, to pravo neće moći da ostvari, ali sad i oni što je otišao u penziju, recimo evo ove sad u decembru, redovnu penziju u decembru 2017. Ako je to u maju 2018. on to pravo neće moći da ostvari. Naprosto onda bi morali jednom da podvučemo liniju. Da li je onaj što je otišao u penziju u januaru 2016. ili krajem 2015. ili 2010. Prosto jednog trenutka je, kao što je bilo i sa svim ostalim pravima, zna se ko može da crpi prava, i prosto oni ljudi koji su penzionisani i ta prava ne mogu da crpe. Međutim, tu u specijalnim jedinicama je samo pitanje, mi smo se opredelili za metod ispunjavanja uslova za ostanak u specijalnim jedinicama. Dakle,
ne samo godine, nije nam ključni pokazatelj, već upravo da li taj pripadnik može da ispuni osnovne uslove. Mi imamo problem što upravo zbog te neke svesti, da čovjek kad jednom uđe u specijalnu jedinicu, treba tu da ostane do penzije, to prosto nije realno. To je stvar koja postoji svuda u svetu, zna se šta pripadnik specijalne jedinice mora da ispunjava, ne možemo ti imati pripadnike da nam se specijalne jedinice sačinjavaju ljudi od 50 godina. To zaista nije primjereno. Možda u nekom rukovodećem kadru, među iskusnim ljudima i instruktorima, ali većinu kor tih jedinica čine ljudi od 25 do 35 godina i to je svuda u svetu tako. U svakom slučaju pravimo modele. Ja sam zamolio ministra finansija da nam se pripreme modeli kako bi ljudi koji su pred kraj radnog veka jednako mogli da učestvuju kao i oni koji su na početku karijere i da svaki čovek, što je zaista povoljne cene, ima pravo da konkuriše i ima mogućnost da reši svoje stambeno pitanje. Izvinjam se. Što se tiče ovog vaše sugestije za češće obilazak u području u blizini administrativne linije, to sam prihvatio i trudit ćemo se da bude tako. Što se tiče prosjačenje na ulicama, promenjena metodologija i direkcija policije radi na jednoj drugačijoj radnoj grupi, to ću vam dostaviti jedan detaljni izveštaj da vas sad ne bi zamarao. U svakom slučaju teško pitanje gde mora opet da se uključi i centre socijalne rade i mnogi drugi, jer mi sklanjamo tu decu s ulice, drugi ih odmah vraćaju nazad, vi ne možete hapsiti decu od 3 ili 4 godine, prosto predajete ih domovima, predajete centrima socijalne rade, oni ih vraćaju na ulicu, ne oni, nego ovi koji ih eksploatišu, mi ih hapsimo, osuđujemo na zatvorske kazne, čim izađu iz zatvora, oni nastavljaju sa tim, znači, kompleksna situacija. Što se tiče preispitivanja kadrova MUP-a, bih volio da, naravno, dostavite ove podatke, volio bih da vidim, zato što mi zaista sve procesuiramo. Kao što sam zamolio kolegi iz drugih službi, ako neko ima podatak da je neko izvršilac krivičnog ili prekršajnog dela, njegova je zakonska obaveza da podnese krivičnu prijavu. Najgore, kad imate to, nećemo ga primimo, ima određena krivična ili koruptivna dela, ali nećemo da kažemo šta je. Čekajte, ako ima određena dela, dajte da ga uhapsimo, dajte ga procesuiramo. Ako nema, onda nema. To je naprosto tako. Što se tiče pitanja gospodina Delića vezano za merenje brzine, mi ćemo napraviti analizu, naravno, i mi ćemo primjenjivati više mera. Mi danas koristimo, da kažem, mobilne radare kojima faktički merimo brzinu kretanja vozila i tamo gde je brzina do 20 na sat se naplaćuje kazna na licu mesta, prekoračena, a tamo gde više toga izvodi se pred sudiju za prekršaj. Međutim, ovim programom, ovim sistemom Siguran grad, mi ćemo faktički novim kamerama omogućiti, jedan od projekata će biti da se novim kamerama omogući upravo što ste vi rekli, da se automatski vrši beleženje brzine i da se faktički na osnovu prekoračenja onog šalje na kuću i time ćemo uštediti vreme i kapacitete ljudi da ne mora neko samo da gleda u te monitore i da ne mora da bude na ulici za nešto što je redovna pojava. Dakle, ne samo žuta traka, već i kompletan saobraćaj. Prvo na najznačajnijim putnim pravcima, onda naravno i kako budemo pokrivali najveći deo države. Što se tiče zaštite i spasavanje, čini mi se da ste, to ste upravo, imamo jedan projekat koji je sad u realizaciji, jedan za sledeću godinu, gde ćemo nabaviti veći broj vatrogasnih vozila. Naravno, ne možemo sve zameniti, to je nešto što je činjenica, ali ćemo u značajnoj meri popuniti. Nabavili smo, odnosno završavamo postupak nabavke nove uniforme radne i nove zaštitne uniforme za jedan veći broj vatrogasnih, gotovo za ceo sastav vatrogasne brigade. I mislim da će to naravno doprineti njihovoj boljoj opremljenosti, a otvorili smo i novi konkurs za primjen broja vatrogasaca. Razmišljamo o tom konkursu i sledeće godine, dakle da obnovimo, da bi time popravili stanje, pogotovo u onim stanicama gde je stanje najlošije. Ima delova zemlje gde prosto nema potrebe da je sistematizacija neadekvatna, odnosno imamo predviđeno mnogo veći broj pripadnika nego što on realno ima potrebe s obzirom na ugroženost područja ili na broj stanovnika koji tu živi. Ali mora se više raditi na prevenciji sa stanovništvom. Nažalost, najveći deo ovih požara je upravo zbog neadekvatnog ponašanja ljudi, dakle njihovih propusta, nemara i ponašanja koje dovodi do tog upaljenja. Što se tiče privatnog obezbeđenja, mi mislimo da privatno obezbeđenje je deo bezbednosti Srbije i to će biti predviđeno kroz strategiju unutrašnje bezbednosti. Mislimo da te ljude možemo mnogo bolje da iskoristimo.
i svakako da nameravamo da osavremenjavamo sadržaje u razgovorima sa školama i u onom što predajemo deci na časovima, da bi i najsavremenija tehnologija mogla faktički da pomogne u ostvarenju naših ciljeva. Što se tiče pitanja gospodina Đurišića, za sve pripadnike policije za koje smatrate ili imate dokaze da su izvršili neko krivično delo, ja vas molim da podnesete krivične prijave nadležnim tužilaštvima u policiji i mi ćemo ih procesuirati. Rekla, kazala i priča po nove, zaista ne mogu da komentarišem i nisam spreman da žigošim bilo kog čoveka za koga nema krivičnog dela da ga izvršio, tako isto bi mogli da pričamo o bilo kom čovjeku u zemlji, šta je ko napisao da se s kim sreta u kafani i da li je dostojan da sedi na tom mjestu na kom sedi. Naprosto postoje zakoni, ako neko prekrši zakone treba da odgovara, ako ih ne krši ima pravo na sve ono što mu zakon omogućava. Što se tiče borbe protiv korupcije, reći vam recimo da tužilaštvo naše zemlje, sva tužilaštva obrade godišnje, daću vam primjer s Hrvatskom, 400.000 predmeta, a Hrvatska 40.000 predmeta. I pokazujemo koliko više predmeta obradi Republike Srbije, 10 puta više, a nismo toliko veći od Hrvatske. I ogroman broj posla urade policije i tužilaštvo tokom jedne godine u ozbiljnom ratu sa mafijom i sa korumpiranim ljudima, a tu spadaju i predsednici opština i oni koji pripadaju vladajućoj stranci, najvećoj stranci, oni koji pripadaju drugim strankama, najviše onih, naravno, jer je najviše i predsednik opštine iz reda vladajućih stranaka, je takođe direktora javnih preduzeća, različitih funkcionera, različitih nivoa, predsednika sudova, sudija sudova, tužilaca, visokih policijskih funkcionera, policajaca, običnih, dakle, država je na ozbiljan način ušla u rad sa korupcijom. Naravno, zavisi kako neko hoće da vidi. Mi smo dali različite primere, ali smo u celom izveštaju, ako ga pročitate detaljno, dali sve primere. Dali smo, dakle, konkretne podatke za svaki od tih slučajeva i da se može jasno vidjeti da je država i tekako vodila računa da korupcija i kriminal budu zaista udareni na najsnažniji mogući način. Što se tiče pitanja vezano za Jelku, ako to ne spada, ovo ja pretpostavljam da ste mislili na gospodina Tadića, Šapića ili Đilasa, pošto su ugovori sa Keep Lightom od 99. do 2012. bili mnogo ozbiljniji i mnogo veći, pa ću pobrinuti se da vidim da li je neko od tih lica za procesiranje i šta je odgovornost tih lica u različitim nabavkama osvetljenja i po cenama koje su nabavljane, a sve ono ostalo što bude, naravno, tužilo što predložilo, mi ćemo to proveravati, nema problem da proverimo svaku nabavku šta je urađeno s to. Apsolutno. I do 17. i tako dalje, naravno. Što se tiče paljenje automobila, svakako da smo zabrinuti, ja sam bio zabrinut zbog toga jer, znate, 7 paljenja automobila za nekoliko, za 2-3 meseca je bilo alarmantno, nisam bio zadovoljan brzinom rešavanja, nisam bio zadovoljan time što nemamo rezultat na kraju kraja, što je za građane najbitnije, i tražio sam od direktora policije da preduzme sve mere i svoje nadležnosti da faktički razrešimo načelnika policijske uprave u Nišu čiji je to posao, on je razrešen i mi smo faktički želeli da time pošljemo i signal svim ostalim ljudima koji rade u policiji da naprosto rezultati su ti koji ih drže njihovim mestima, to što su izabrani na neka mesta ne znači da do kraja života treba da ostanu tamo ili do penzionisanja, već upravo do onog trenutka dok mogu da ispunjavaju ono što građani od njih traži, to važi za svakog od nas, dakle, svaku iz svog domena i za ono za što je nadležan po slovu zakona, a za ova dela nadležan je direktno načelnici policijskih uprava na teritoriji na kojoj se nalaze i naravno svi njima počinjeni ljudi, tako da ovo neće biti jedina smena u Nišu, dakle, to će biti jedna šira akcija, mislim, u kojoj će više ljudi biti razrešeno upravo zbog toga što ne obavljaju svoj posao na način kako građani očekuju, odnosno da rešavajte slučaj. Ja sam zabrinut zbog ovoga i to će biti fokus našeg interesovanja. Ja ću želiti da pratim ovo i dalje, hoću da se dođe do toga koja palio te vozila, šta su bili razlozi. Mi imamo neka saznanja, ali meni saznanja ne znači ništa dok ne dođe do dokaze, dok ne dođe do toga da ja to mogu da predam tužilaštvu. Što se tiče pripadnika policije koji je penzionisan, on nije nezakonito penzionisan, smo mi dobili u međuvremenu mišljenje Ustavnog suda da penzionisanje na osnovu zahteva poslodavca nije nezakonito. Tako da je nama vraćeno samo na ponovno odlučivanje i mi ćemo ponovno odlučiti kao i u prvostepenom postupku i penzionisati čovjeka na osnovu zakona na što imamo pravo. Dakle, tu se ne radi o tome da li je on penzionisan. Često ljudi idu u te realitije i govore tamo
ne znam, iznose kako su oni bili veliki borci protiv mafije, onda pogledate njihove rezultate koji uopšte nisu neki, da možete vidjeti nekad impresivne imena da su oni procesuirali, ali oni su sebe proglasili borcima protiv mafije, nemam ništa protiv. Dakle, ali to što ste borci protiv mafije kada vam dođe vreme za penzionisanje zakonsko, ne znači da vi sad treba da ostanete od 97. godine da radite tamo. To bi mogao da kaže svako ko radi u državnoj upravi na bilo kom radnom mestu. Što se tiče Dragane Pećo, to je nažalost jedna od slučajeva za koji nemam da vam kažem ništa specijalno novo, volio bih da imam, jer ja sam lično zainteresovan da se taj slučaj reši, jer naprosto kao ministar unutrašnjih poslova želim da garantujem svakom građaninu osećaj bezbednosti, bez obzira što mi imamo neke sumnje u određene razbojničke grupe koje imaju modus, što su i sami priznali mnogi u tih, oni imaju moduse da upadnu u nekoliko stanova, na blic pogledaju te stanove, da li ima bilo šta vredno što je njima zanimljivo, ako nema oni napuštaju, često kažu ljudi, ali nije nam ništa odneto. Nisu procenili da mogu da odnesu ili da to što bi mogli da odnesu mogu brzo da unovče. Nema novca, nema zlata, nema tehnike, neke robe koje ne mogu da odnesu. Ako ima neki stari televizor, oni da nose trinitron Sony od 100 kg, da bi ga prodali za 20 evra, prosto neće. Oni se bave takvom vrstom. Ne isključujem, pošto nemamo dovoljno dokaza za bilo šta, ja ne želim da kažem da smo ovaj slučaj skoro pa rešili, naprosto nismo, ali je beogradska policija vrlo intenzivno radi na tome i ja se uvijek interesujem da vidim, jer ovo pitanje koje naravno se pojavljaju u javnosti nama u cilju, voleo bih da mogu da pokažem i Dragane Peću i svim ostalima da smo našli te ljude koji su ušli u njen stan i zaista ćemo se truditi da tako nešto i uradimo. Što se tiče legalizacije naoružanja, mi smo imali podatak od 200.000, ali kada? Dosta davno. Dakle, mi smo od tada već imali uništavanje 18.000, samo ovog leta smo uništili 18.000 komada automatskog i drugog naoružanja, veći broj komada municije, eksplozivnih sredstava. Imate podatke u ovoj, nemam ispred sebe ovaj izveštaj, imate kompletnu izveštaj koliko smo dobili oružje dobrovoljnim legalizacijom, dakle, predajom od strane građana. Jeste to mnogo manje nego u nekom prethodnom periodu, ali što je nama i prirodno, jer, znate, smanjuje se broj količina naoružanja koje građani poseduju. Kazne su sad drakonske, svako ko je sebi smatra da ima luksus da je posjeduje kod sebe ilegalno oružje, rizikuje kazni do 12 godina zatvora i tu apelujem i na vas da možda menjamo zakonodavstvo i da možda još pooštravamo, ali i da utičemo na svest da prosto imali smo slučaj da neko uhvatimo, policija se potrudi, uhapsi nosioce nekog najvišeg organizovanog kriminala u Beogradu sa ilegalnim oružjem i oni dobiju na nogicu ili 10 meseci uslovne kazne. To nije onda poruka dobra ni za policiju, ni za građane, ni za bilo koga od nas. Ja očekujem da ti dobiju 3 do 5 godina zatvora, da im više nikad ne padne na pamet da nosi ilegalno oružje, jer onaj ko ga nosi, a i sve te kriminala, nosi ga da bi nekom načinio neko zlo. I mislim da se tu ovde svi slažemo da su tu rigorozne kazne potrebne. Što se tiče curenja informacije iz istraga, sad retko gde možete uopšte da, ono što sam primetio se pojavljaju u medijima, uglavnom, ne da nema veze, nije prošlo pored toga što mi radim. Dakle, potpuno izmišljene informacije, čak uglavnom netačno. I mene, naravno, ja to ne želim da demantujem, jer ne želim da im skrećem pažnju šta su rekli pogrešno. Uglavnom, mediji danas ne znaju, ne zna niko u ovoj sali, ni predstavnika medija, ne zna niko od vas za stolom, niti zna ko će biti uhapšen, ni kada će biti uhapšen, ni iz koje opštine, ni iz kog grada, ni zbog kog dela, to ne zna apsolutno niko. I više nemate najava u novinama, e, bit će sutra uhapšen i taj i taj. Ima s vremena vreme najava, uskoro velika akcija protiv korupcije. Pa mi je sprovodimo svakog meseca. Kao što ste primetili, samo u ovom mesecu smo imali 4 velike akcije. Nismo nijedno posebno nabrali, samo su bile podeljene po oblastima. Akcije protiv droge, akcije protiv privrednog kriminala, protiv razbojništva. To niko nije znao, niko nije mogao dobiti. Nisu znali da se uopšte to dešava. Od toga najznačajnije preko protiv droge, mi ćemo ove godine imati preko 4 tone droge zaplenjene. To je drugi najbolji rezultat od ministra Očića koji je imao 4,4 tone 2005. godine. Ovo je drugi najbolji rezultat od tada u celo poslednjih 15 ili 20 godina. Dakle, zaista dobri rezultati rada ljudi iz policije. Ono što kad se pojavi, ja ne kažem da nema, apsolutno nema curenja, dakle ima curenja, ono kad se te informacije pojave, ja nažalost nemam mnogo mehanizama kojima to mogu da utvrdim, jer novinari prosto ne žele da kažu ko su njihovi izvori, iz meni potpuno razumnih razloga. To su informacije najčešće koje imaju desetine ljudi i ja sad da maltretiram svakoga dana stotine ljudi da ih držim po istragama i da ih ispitujem, mogu bi samo da parališem rad policije. Dakle, trudimo se da to bude minimalno i stvarno je mnogo manje nego ranije, ali kao što ste videli, kad sami odgovarate na neka pitanja novinarima,
oni uvijek insistiraju da znaju informaciju više. Ako mogu da vas pitaju za još jedan detalj više, koji njima pomaže da prodaju novinu ili da imaju veći tiraž, odnosno rating, što ja potpuno razumem, ali s druge strane to nije u interesu istrage. U interesu istrage je da svi znaju što manje do hapšenja, odnosno do procesuiranja i sudske osude. Nakon sudske osude možete da kažete svaki detalj, osim onih naravno operativnih koji isto nisu dobri da se znaju, jer kad jednom upozorite kriminalce, kao što su neki mediji često radili opisujući metodologiju kako je neki slučaj rešen, onda više tu metodologiju ne možemo često da primenimo u tim slučajima. Što se tiče zakona, ja se nadam da će ih Narodna skupština što pre razmotriti. Dakle, u mom interesu je kao ministra, mnogi od tih zakona pomažu u našem radu i bit ćemo efikasni. Nadam se da će biti što pre. I naravno, ja se nadam da će i Narodna skupština svojim amandmanima još dodatno i popraviti te tekstove zakona koji ima potrebu da razgovaramo o tome detaljno, naravno. I ja bih volio, naravno, da najveći broj narodnih poslanika glasa za njih, jer to nisu zakoni koji trebaju meni ad personom, to su zakoni koji su dobri za Republiku Srbiju u svakom smislu. Što se tiče, daću vam samo jedan ilustrativni podatak, recimo, do 2011. godine bilo je prosečno 130 do 215, a češće oko 145, 143, 148 ubistava godišnje, i od 175 do 238 ubistava u pokušaju. Dakle, svake godine. Što znači, gotovo jedno i po ubistvo dnevno, svakoga dana. Danas imamo tokom jedne godine, u ovoj godini će biti na nivou, danas je to ispod 80, ne znam, možda sam 85 na današnji dan, dakle, dramatično bolji rezultati, od 2 do 3 puta bolji rezultati u odnosu na taj period. Dakle, hoću da vam kažem, bezbednost se pojačava. Onda kada su neki drugi vodili račun o bezbednosti Srbije, ona je bila više ugrožena. Nije dobro da se ubije 215 građana, nije dobro nekada se ubije jedan građan, ali 80 ili 85 je mnogo bolje od 215. I to pokazuje naravno i da policija bolje radi svoj posao, ali i da su sve mere koje smo preduzeli dovele do toga. Ovo je najteže krivično delo i zato ga ističem, a o zaplenama droge u nekim godinama kad smo zaplenjivali po tonu droge, u ovoj godini 4, tek vam to pokazuje koliko je bilo prostora više da se unapredi rad policije. Što se tiče svih preporuka za metodologiju i za rad policije, mi ćemo učiniti sve, naravno, da u izradi ovih izveštaja napredujemo. Što se tiče privatnog obezbeđenja, još ovaj gospodin Kovačić, ne znam da li mogu da vam kažem koje sve još zakonske norme možemo da menjamo u ovom smislu. Svakako da smo i mi primetili određene slabosti, ali faktički će tek intenzivnijim kontrolama se videti da li ova nova obuka i ove, da kažem, procene i kontrole koje radi uprava policije u direkciji policije zadužen načelnik uprave policije gospodin Alimpić, da li će to dati još bolje rezultate, jer mi hoćemo naravno da ti ljudi budu ozbiljni profesionalci, da budu na nivou zadatka, ne da to budu neki priučeni ljudi koji faktički ne umeju da ni da upotrebljavaju vatreno oružje, ne znaju da primenjuju zakon i ono sva prava koje mi zakona proističe, i faktički naravno time i da u materiju možda još dodatno uredimo, ali naravno spremni smo da razgovaramo o tom. Što se tiče ovih nekih, ja bih to možda ostavio da vam direktor policije u nekom narednom periodu samo detaljnije odgovori šta je uzrokovalo, šta, kako smo došli do značajnije povećavanja otkrivanja ovih dela, jer je to, vi ste u pravu, to je analitički veoma važno, jer ako je neko uspeo da za 3 puta poveća broj otkrivanja tih dela, možda su iskustva te policijske uprave značajne za sve ostale. To direkcija radi, inače, oni imaju radne grupe koje to analiziraju, pa ću to ostaviti gospodinu Rebiću da vam odgovori. I što se tiče ovog zahteva počasnog konzula Jermenija, ja ću proveriti, to ću vam vratiti gospodine Radojčiću, javit ću vam, ja sam mi kaže direktor policije, da je prosleđeno na vladu radi usvajanja 3. avgusta, ja ću proveriti, promjenje predlagač u međuvremenu, ja ću proveriti u čemu se radi, ali ću učiniti sve, naravno, naše interese, što veći broj ljudi koji se bore za Srbiju dobije, i potrudit ću se lično da što pre to bude na sednici vlade, da on dobije državljanstvo. Što se tiče Obrenovca, složena situacija kao i uvek, naravno, kad god pitate neku opštinu, svi kažu to je sjajno, ali nemojte kod nas.
Ono što mi možemo da uradimo je svakako da povećamo mere bezbednosti. Ja sam, naravno, onaj poslednji incident gde je došlo do tuče između dve grupe migranata je nešto što je i uznemirilo, naravno, ljudi u Obrenovcu i potpuno sam svestan toga. Mi smo posle toga jedan broj migranata uputili u Preševo, pojačane su policijske patrole, jedinica policijske brigade i bilo je žandarmerija uključena jedno vreme, ali ćemo naravno u saradnji sa kolegama iz EPS-a razmotriti sve mere koje možemo u bezbednosti da mi to već radimo neko vreme, dakle na svim strateškim objektima kroz, da kažem, strategiju nacionalne bezbednosti, ali ćemo naravno videti šta još možemo da uradimo. Vi ste tu bravo, uvijek treba razmišljati proaktivno da ne dođe do nekog incidenta. Na tome radi EPS kroz svoju službu obezbeđenja, ali ćemo se mi uključiti naravno još značajnije ukoliko je potrebno, kao i kolege iz službe bezbednosti. Razmislit ćemo o smanjenju kapaciteta. Meni je u interesu da dođe do smanjivanja kapaciteta ovih prihvatnih centara. Naša politika je da se sa više malih centara drži bezbednost, jer sa 100 ljudi ili sa 70, 60 ljudi vrlo lako manipulišete, kontrolišete, imate uvid. Kad ih ima 200 ili 300 i mi osim jednog velikog kampa u Prešu nemamo tako velike kampove, onda tek nemate mogućnost potpune kontrole. Videli smo iskustva iz drugih zemalja koji imaju po više hiljada ljudi u kampu, tu onda postaje jedna potpuna anarhija. Kad padne mrak, to postaje jedna privatna organizacija i ko zna šta se tamo sve dešava. Kod nas je srećno stanje tu mnogo bolje, ali pre svega očekujemo neku rešenje Evrope koja treba da kaže šta svojim ljudima. Nije cilj da nam oni ostanu u kampovima do kraja njihovog biološkog života, prosto ti ljudi žele da idu dalje. Oni da su želeli da bi aplicirali za naše državljanstvo ili bi aplicirali za Aziju ili ovde ili bilo šta, oni to ne žele. Oni hoće da idu u Nemačku, hoće da idu u Švedsku. U ovom trenutku te zemlje nisu voljne da ih prime, samo moraju nama da kažu šta da radimo sa njima. Jer mi, naravno, kroz readmisiju, kroz IOM i saradnju sa Evropom pokušavamo sa onim zemljama koje imaju bolje odnose sa Afganistanom, Pakistanom, da ih vratimo nazad. Za sad ide veoma sporo, jer i te zemlje nisu voljne da prime te ljude koji su uglavnom veoma siromašni u svoje zemlje nazad, jer su i njima teret, ali su njihovi državljani. I onda to rešenje, dok ne budemo našli, pokušavamo da se dovijamo da zaštitimo bezbednost građana naše zemlje i tu policija veoma intenzivno primenjuje sve mere, ali naravno uvijek sam spreman da razgovaramo šta još možemo da uradimo u tom smislu. Zato ja se nadam da sam u najvećem meri uspio da odgovorim na najveće broj pitanja. Hvala gospodine Stefanoviću. Pošto nemamo više prijavljenih za diskusiju, ja zaključujem diskusiju, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje prihvatanje informacije o radu Ministarstva unutrašnjih poslova za period jul-septembar 2017. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je sa 7 glasova za, 2 člana odbora nisu glasali. Odbor prihvatio navedenu informaciju, o čemu će u skladu sa članom 229 stav 4 Poslovnika Narodne skupštine odbor podneti izveštaj Narodnoj skupštini. Zaključujem rad po drugoj tački dnevnog reda. Prelazimo na treću tačku razno. Da li se neko javlja za reč? Ne. Ukoliko se niko ne javlja, zaključujem rad i po ovoj tački dnevnog reda. Završili smo razmatranje svih tačaka dnevnog reda i zaključujem 10. sednicu. Hvala svima na izdvojenom vremenu i na učešću i koristim priliku da vam svima čestitam predstojeće praznike, naravno da ih provedete u zdravlju i veselju i narednu godinu. I bezbednosti, tačno. Prijatno svima.